Und jetzt Galatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda! Nema da prska, nema da prska. Tata išljivaka nosi velik prut. Evo tate išljivaka nosi velik prut. Sad će grupa mene tata čući jer igram rock'n'roll. A hit albuma Jagodinsko momče, apsolutno. Od srde, oni kad su ušli u pesmu nisu znali kako da izađu iz nje. Ova pesma je kao neko, jezivo, kao neko vrzino kolo, kao neko veš... Kao neko... I posle kažu trebalo otvarati domove kulture svuda. Pa dobro su ih zatvorili. Vište se... Mesta da su nastajale ovakve stvari. Da, da. Jezivo, da, da. Jezivo. Ne, proste... Hvala Bogu da je došao. Da je došao ovaj kapitalizam i rat i ovo sve. Grupa Tači zabranjeni rok. Grupa znači, Tači iz Jagodine. Zabranjeni... Sve to zareva tad još izinjenci. Ja, zabranjeni rok, zašto je zabranjeni rok? Ne znam, ali... Rok zabranjeni zabranjen, jer je otac... Ja, ja bih se zahvalio čovjeku koji je zahvalio. Otac je zabranjivao sinu da igra rock'n'roll i da igra igru tu. Onda je odlazi u šljivak, vjerovatno u šljivik, i tamo udonosio velik prut i onda ga tim prutem, a on je govorio nemoj tata mene tući. Nemoj tata jako mene, nenormalan, nenormalan ni akcenat ne, i uklapao je pesmu u rif, tako da je promenio potpuno akcenat, da bi neke hrvatske reči, a inače je vratno jabar. Nemoj mene tući. Šljivak. Šljivak, kad se šljivik kukne. Da, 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 da. Sve je odvratno. Znači, eno grupa... tata i šljivaka nosi velik prut. Grupa Tači iz Jagodine, Zolijevi, kaže Zolijih poznaje. Zoli kaže da ih poznaje, da zajedno s njima je bio na radnoj akciji. Ne, ne, ja sad se... Mislim, ja, taj sukob između otca i sina zbog roka, igranja roka ali igra me rok. Podsjetio na sukob i ovaj, oca, mog strica i moga dede, aha, kad mu je deda na panju isekao kaubojske čizme sekirom. To je meni, zbog, to je zlo. Meni, zbog, to je baš pa neko, ja sam mislio tvoj deda beyond the dead. Pa nije bio igro, to je vjerojatno bio neki trenutak. Ja sam mislio da je bio stari progresivac revolucionar, da je razumeo novo, da je razumeo progresivno. Sad ću ti reći šta je bio razlog. Su kaubojke bile. Bile su kaubojke, ali šta je on uradio? Dobro, su bile gulike. U kaubojkama na biciklu se zaleteo s mačetom i posekao sve mladice ispred zgrade. O, to je baš bilo rok. To baš, baš rok. Baš je igra rok. Zaslužio je da mu iseče. Baš igra rok, ono što bi pa mu je valjda ovaj uzeo te, tu mačetu i njom. Mislim, to nije bila sekira, to je bila mačeta i njom iseko čizme. Dobro, zato što je bio trenutak kad otac više nije znao šta da uredi sa... Svojim problematičnim sinom. Pa a koji Čale i Stric su bili na kom The Problems? Pa bili su ovi... Katastrofe! Bili su malo, onako, znali, zebani. Zebani su bili, da, da. Otac je uspješno lažirao da je cijele godine ide u, ide u školu, u gimnaziju, u Karlovačku, a zapravo je bio u centru grada, gde ga je videla tetka. A kako je to dobro. To je, ona nije mogu dugo da sakriva, ali skoro godinu dana. Isto je stepen, ono... Da, a drugi je to bilo vreme. Drugi ne, nije bilo internet, nije bilo, nije bilo mobilom, nije bilo telefona. Tetka je bila internet. Tetka je bila internet. Tetka dolazila jednom u dva meseca da pa rekla, e... Tetka ga videla, bre, ono, šta ti radiš, drugi, treći put... Tetka je sigurno videla već od jednom. Pa da, on je rekao, nemamo kao... Nema nastavu. Nema nastavu, jedan čas, ono, iz Karlovaca. Drugi put, treći put. A do Karlovaca se tada dolazila u 4 sata, onog Pony Express se išlo. Kako se išlo, mislim, išlo je autobusom, nije bilo baš tako. Majko, mila. Ali hoću ti kažem da me podsjetilo ovo sve, tata dolazi iz šljivika, nosi ovaj velik prut da mu spreči da igra rock and roll. Ali da igra. Da, da, da. Ne da svira, ne da znači da igra rock, to mi je tako jeben ti ono. Uf, jadnije, a Čale je pazario... Jadnije mi od čudne šume, što mi je bila kao... Čale je pazario plakat i cepao mu plakat veliki Janis Joplin. Ogroman. I cepimo Woodstock plakat. Kaže, neće ona, ne, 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 ne. Ne, mom Čale tu je deda i cepao. Da, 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 da. Ima Janis Joplin. Janis Joplin, veliko, ovaj kad je skonto da ona narkoman kondom iscepao. Hvala Bogu. Tako da, eto, to je. Kad je skonto da ova narkoman, kako znači, kad je pročito u politici. A ne znam gde je pročitao. U narodnoj armiji. Neko, pročito u narodnoj armiji, ono. A to je deda bio military face? A ne, nije, evo, jeste bio oficir Kosa, šta je bio? A bio, aha. Da, da. Mislim, pošto je zglajza, da nije to posle... Kako pa posle nije bio, posle je bio... Posle je bio nešto, on je nešto, on je bio nešto obrazovan, fakt, pravnik, jel da? Pravnik, da, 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 moj ti bio udernik. Ove, bio, bio, ove, kako se zove, ali je, ali nije više, mislim, nije bio ove, u vojci, pa i vojci više. A to mislim, da.
Ali igranje rock and rolla me podsjetilo. Podsjetilo me I na I na ono što je Mumin meni pričao kako je njima Ćale govorio za rock and roll. Evo ga. Evo ih rokeni. Aha. To je njegov izraz. Evo ih ono čupavci, evo čupavci ih rokeni. Pa smo onda minđušari, to je s druge strane dolazi ovaj minđušari. Nazmićemo I bend minđušari koji su pre toga bili pokvarena koji su bili Machine Gun iz Knina. Pa su posle otišli malo skrenuli, kad je kako je rat počeo, tako su neki muzički skrenuli. Pa od dela od tog benda nastao minđušari. Kako sijaš isto? Pa ima sam, vola bi ako mogu ljudi na 066-442-266 da nam pošalju kako su I u vaše mesto zvani ove ljudi koji su, ne uklapaju baš u standarde. A, kako su ovaj ti frikovi, čupavci, rokeni, pa čupavci, rokeni, izraz, lokalizam. Ma toga sigurno, znači, to je... Čekaj, nema, nešto kako poruka stigla za nje pesme? Evo ga, rokeni. Ima li torturi kraja? Nema kraja, pa ova pesma, ali vi shvatite, ja vas sačuvao sam vam dva minuta. Zoli, zoli, prekinuo sam dva minuta. Zoli, zoli, jebem li mu sve što voli. Ovo je Simo Spasić kletva, dobro, sve što ti se za kvaku hvata. Kaže, ovaj, ovo su se laboratorije zvuka I smak parili I eto. I eto, zoli ovom hladnom srcu radosti. Pa onda kaže, nemoj tata mene tuć, razbi zolija. Nemoj tata mene tuć, razbi zolija. Tuć, to mi je hrvatski tuć. Nekako, razumiješ. Sve mi nije mi, znaš kao, on je uklapao da mu stane u rif. Zoli, opet si pio drontal, pa sad izbacio još gliste. Da. Gliste I drontal. Guram u prutu dupe. Pa kaže, dozvolite mi da izrazim divljenje neizmjerne veličine dobog čovjeka mlade. Imao sam to zadovoljstvo da provedem određeno vrijeme prošle nedelje u njegovom društvu odeven u varijantu kombinacije kombat donji deo trenerke DČM DČM nije nijednog trenutka iskazao opravdani prezir prema mom izgledu, već je sledećeg dana iskoristio priliku da u emisiji dobronamerno razume se skrene pažnju Dašku da je zbog iste kombinacije džiber. Hvala veliko dobrom čoveku mladinu na njegove diskretnosti I odmjernosti, a ja sam odu kupiti svoju prvu komplet rok nošnju pre sledećeg susreta. Ajde, ali ne znam kad je gde to bilo. Ja. Ne znam. Nisam vi... primetio da si bio u kombatu I u trenđu neko, I u kombatu. Neko s nemačkim brojem telefona, ja bih rekao. Aha, jo, pa to nam je, ovaj, kako se zove, jo, čekaj, pa čovjek nam doneo ove kremeljine čole. Za sve, vidi, to sledeći put, ako ti dođi opet u trenerci, dođi go, ako ćeš samo... Ma, dođi samo da ne skreme. Ona krema sa... Ako se namažeš krema, ne ti vam polizaću te. Ona je s 1000000% lešnika. Ona što izgleda kao da je krema od kikiriki, a nije. Ne, ona je džanduja. To je džanduja. Nije to džim, još imaš sveto džanduja. To je džanduja. Ne, ima sveto džanduja, ima crna, ima tamna, ima džanduja, ima sveto džanduja. Pa svetlija džanduja, da, da. Svetlija od džanduje. Znači imaš tamno, imaš dark cream, onda imaš džanduju I imaš onaj svetlo. Upravo sam to rekao, svetla džanduja, tamna džanduja. Treći se zove džanduje, zove se, sad ću treći. Zove se. Ne, zove se... I što je najluđe, na ovoj sad turi smo dobili na nemačkom etiketu. Jako su dobri. Smetio su na nemačkom etiketu. Ne, primjer, da, mogu. Ima neko, još neko drugo ime, ta treća. Nešto Rejna, možda kao kraljica Rejna. Kako je to ukusno je. Ono nije normalno, ne, jebote. Ono je lešnik izjeban dok nisam ostalo samo ono ulje lešnika, esencija lešnika. Mora se promežati povremeno. Mora se svaka se mora, kad dođeš, mora svaka se promešati. Polizati to čime si mešao. Pa to je, ali, znaš, to je bogo da, penis. Jeste, jeste. Ali, je bogo ako penis. Ga, ali moraš ga dobro, izmešati I onda ga ostaviti da stine. Znači, izmešan ga ostaviš u frižider od destine. Onda ne izađe, na toploti izađe malo tog palminog ulja ili već šta je gore. To palminog ulja, to je lešnik. Lešnikovo ulje. Da, jako je lešnjak. Jako je dobro. Kako palmin šećer dobro izgleda? Palmin šećer kad jedeš tako kakav je iz palme. Kao da, Kostićev šećer. Kao da nije kao da je proizvod. Razumeš, kao da nešto, kao da nije nešto obična biljka samo. Aha, kao da nešto iz kao već gotovo, kao krompir šećer, kao da, pa. Da, je dobro, znači kako dobro. Voliš ti krompir šećer? Pa no, ako bi bilo mi je to okej, okay, nisam Dobar je krompir šećer. Nisam ja 20 godina. Ja u Mađarskoj pojeo, ja kupio u Mađarskoj. 25 godina nisam ja. Oni mi te, I... Tako alvasta, Jeste, topi si tvrdo, je čudno. Šta je ovo, grupa Touch nastupa I danas. Sin pevača vodi neku emisiju na VHS 60 plus kanalu I više puta ih je zvao u svoju emisiju. Volim da preletim te muljevite kanale s vremena na vreme bez ljube pa video. S vremena na vreme bez ljube pa video. Jako, da čujemo, evo ti izrazi. U Slavoni se govorilo tekutaneri. Kosijaneri, drndoši, hašišari u Bosni. Kod nas su bili drogoši. Hašišari, kosijaneri, čurugu. Tomaševcu sam cuo izraz. Plekovi za rokene. Dreču I tuku te plekove.
kad je bio TLO Fest, da, bubnjevi. Kad je bio TLO Fest, tamo sam čuo za izraz od lokalaca, plekovi, kao oni drndaju u pleh. U pleh lupaju, pa galame. To je to, plekovi su zašto galame. Za ovo jutro Natali, na Instagramu Natalija Sivjec, sa duplove. Čekaj, moramo otići. Natalija Sivjec, znači, očekujem, mega si setina, čime je Poljakinja neka, Sivjec, neka, ono, dodala. Sisvjec. Da, da, da. Ove... Moram otići po telefonu, ostavim u džepu. Da, da, da. O, pa kaže, ovaj, meni nešto smrdi da se ovdje nešto sprema. Mnogo je nešto tiho. Mm-hmm. Neko sranje is about to hit the ventilator. Ove, jeste čuli predlog da se uvede na porez na kućni ljubljena pse? Juče kinološki savjez to predložio, vajko ti jebem od svih ljudi. Zubar što ne znam. Stari, znam se kako kinološki savjez koji su govna. Zlo je. Možda sad su najveće govna. Da, da, da. Drogiraši Beatlesi. Drogiraši. Drogiraši Beatlesi, jebate. Beatlesi. Strašno. Dobro, vama jutro, dobri prijatelji. Napolju je mako... 8 stepeni. Ne možemo da dobijemo dvocifreno jutro nikako. Ja sam sudio na ovaj trotinetizam, na suludu brzinu. Pa dobro. Curi mi, suzi mi oko zbog toga, ali sam se izlečio jednim burekom i to onim old school burekom. Uzo baš onaj, ništa pita, ništa mantije, ništa druge forme i oblici. Stari trogu, četvrtina bureka i 0,3 balans. Bilo dobar. Osjećam da imam snage za sve. Vrći me bar 20 minuta. Svaka čast, izdrži legenda. Možete vi bolje, ok, dobra je Natalija Sivjec. Dobra je Natalija Sivjec, ali znam, na liči nas, ne mogu sjetiti. Možete malo, potrudite se bolje. Opsetiću se. E, taki sam, imao žena, ne znam se broj. Da. Volao sam jednu ženu, ne znam se broj, to je stara pesma. Šta smo imali još od ovih... naziva za... Aha, daj nam još naziva. Znaš koji je dobri stari meni, nekoga je baš tu pomenuo. To se sve podvodilo pod hipici. Pa, nije baš. To je kasnije nastavljeno. Hipoš. Kod nas je stiglo sredinom 70. Da, nije tako bilo rano. Meni smrdljivi hipici ide pre toga. Absolutno, nema mi to razdvajati. Biti hipik je najgore što mi. Mega bi to neko rekao, to je jedno što bi moglo da me uvredi. Da me neko zameni, da neko baš ne zna ništa, nije čemu kaže vidi ovog hipika, a to bi se stvarno svađao. To je baš najjadnija subkultura u istoriji svih subkultura. Prezirem. A ne bi se sviđa neki revival kad smo bili klinici. Samo, kako samo su se odjednom pojavili. Moja drugarica imala široke pantalone. I žene, mlade žene spremačice, ono sve babe iz premačice. Ovo je iz Bakinog ormara. Mrš. Mrš od Bakinog ormara. Ne, ne, kao, skuzan sam ove, kao vidio, ovo mi je kao Bakina haljina. Da. Pa jeste, bilo krajem 70-ih i kod nas. Vrati, još jedan, iz premačice dom zdravlja. Ono. Još jedan, ovi, kako se zove, taj neki revival, da, tog oblačenja u plehove na nogama, znaš, kad ono, limarija, pantalone široke. Zvoncare. Ja sam mrzeo zvoncare. Zvoncare prezirem. Čak i kod nekih rokera koji se najviše, ovo Lem uvijek fura zvoncare, njemu super i bele kao i... Davno, nije sad, ne, fura ih je jako, kad je bio u Hawkwindu, baš na početku 70. U Hawkwindu samo zvoncare, a onda je furao one neke kao, na Ace of Spades samo to on ima neku vrstu zvoncara, one neke kaubojske zvoncare. Pa to su drugi, to su one pantalone na pertlu sa strane, da, da, ali, to su ipak kaubojske. Ali razvezane, znaš da on ima to su kaubojske. A i kasnije fura ipak šire dole. Dobri Niki, mislim, pola tih Šveđana fura te punkir šire. Punkir i punkirka baba govorila početak 80-ih, to me valjda je odvelo u pakao panka kad je Đole Šapce, Padavičari, stari naziv Padavičari. Padavičari. Kaže... Znaš kad su govorili, kako su govorili jako dugo, sektaši, 90-ih su govorili sekta, I još kao za to neki za frika, ono bilo koje vrstu neko jedna reč, je bila kojim su jako, svi smo spadali pod to tada. Pa Padavičar je bilo baš Padavičar, da. Padavičar je bilo baš moderno, mi smo bili Padavičar. Zato što su ovi dizeli su tako govorili za dizelači su govorili za neki nisu dizelači. Da, su Padavičari. Da, su Padavičari, apsolutno. Kod nas su bili Beatlesi, ali Beatlesi, čovječe, u Subotici, u početku 70-ih. Beatlesi. Svi rokeni s dugom kozom su bili Beatlesi. Meni je super bilo što pravljanje, kako se zove, Thunderbala je zapravo od Thunderbolt, da, od filma. Od filma James Bond. James Bond, da kupio sam ploču. Operacija Thunderbolt. Da. Ali je, meni je zašto isto, kad gledam tako kao, gledam slike Beatlesi kao,
kao pojavili se čupavci, kao šta, da čupa, bi ti imao frizura po kojoj možda mešati sad. Ja bih bila frizura koja je išla po, preko ušiju, to je bilo dovoljno. Kao, kao čupavci, kao, no, nisu čupavi, jebote, ljudi, ono, ljudi baš izgledaju kao, kao četiri bubice. Kao neki kapetan kod nas. Dobro, oni kasni Beatlesi, Let It Be Beatlesi su, ono, su možda već čupavci. Neki lik što je malo kasnije došao visoki. A šta ćemo za zon? Nije stigao da se ošiša i ovaj dolazi, prolazi kao ono iz motora. I da ako pogleda ga, on onako malo zarasto sa strane, kaže, vidi ga, ima frizuru ko seoski harmonikaš. O, to je jako. Ja se toliko smeja. Dosta jako, vidi humor od starešenja. Da, da, seoski harmonikaš. Ne sam očekivo, Boga mi je dobar humor. Vidi ga, vidi ga. A zvonare trenerke, jebem ti krv, da, da, i to je bilo čovečano. Ove... Zvonare, da, zvoncare. Mrzeo sam ih, nisam ih nikad voleo. I sad ono uvek, znači, stvarno jezivo, ne, više mi, draže mi bilo da mi, da mi budu uske pantalone, da mi prestane ko, krv kolati u nogama, nego, nego da ih da obučem te široke. Dobra riba kao da učeo da bude hipik, ne, ono, hipik, hipi revival 93. To ti je velika znak nejednakosti. Dobra riba odlučila da bude hipik. To je bo, to grozno. To kad se to dešavalo? Dešavalo se. Mađo, dešavalo se. Uvijek se Jelica Sretenović bila hipi riba. Nije istina, dešavalo se. Ti ne znaš, tamo negde 90-ih bio hippie revival, pa su normalne ribe slušali Janisa Joplina i kako se zove i Dorsa. Dobro, slušali su i Dorsa. I Dors i Janis Joplin. I Dors i Janisa Joplina su slušali. Muzički mene nervirao taj. I onda su se oblačile u buku zvoncare. Gore na nešto, neki kao neki heklan iz premačica styling. Onako, da, da, da. Kao vidiš što mi je dobro. Što premačice? A nije nego mi kad, kad neko, naš, kao tetkice izgledaju. Ono, ne, a jeste, izgleda kao nešto što je dobijeno. Pa on, izgleda nešto što nam je kupljeno. Ovaj, kako se zove, sve izgleda kao babin wrestle. Ono. Da, da, da. I, a ogrlica od makarona. Da, to su Pička, to, izvinja se, ogrlice makarona su nastavili svoj život. Ogrlice makarona su nastavile svoj život u, u, u ovom dance, u, kako se zove, u, u rejvu. U rejvu, da, da. A ovo bilo je preklapanje. De, ne, došlo je do preklapanja rejvi i hippie revival scene. Da. Tako je nastalo ultimativno džubre. Ja, sam najviše, ja nisam mrzio hippie kako sam mrzio rejvi. Rave me najviše nervirao. Meni su hipici više. Ju, kako su mene raveri nervirao. Hipici su kao nekako najveći... Znaš, meni to ostalo da što ono kao hipici su najveći prirodni neprijatelji punkera, policajcima zajedno. Da, da, da. Ali ne, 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 meni, su hipici, nema ali raveri, meni kad je... Od, od izjave Jela Biafra da su da. Hipici su zli ljudi koji se pretvaraju da su dobri, a punkeri dobri ljudi koji se pretvaraju da su zli. To je nešto najtačnije na svetu. To je nešto najtačnije na svetu. To je dosta tačno. To je sve najbolje. Svaka čast. Ove, ima izraz zarasto ko zadružni kukuruz za kosijanera. Da, da, zadružni. Bio sam jedini metalac u razredu, drugari mi govorili sa slušaš te drekavce. Pa da. Si sam bio drekavac. Drekavci, drekavci. Vratno si sam bio drekavac. Ili slušaš metalike? To je najbolje kad fit. Slušaš metalike, da. Ti slušaš metalike? Juče bio ponedeljak, bio, juče bio neko neki dan, ono... Ne znam, bio dan u kojem se menjala ovaj, kako se zove, godišnja doba u, da. U roku 2 sata 16 puta pa me glava uđe cepala. Da, bilo jebeno čelično nebo. Ono. Da, pa se menja, poče se prevoli, pa šta će se desiti, pa na jednu pa na drugu stranu. Ljuljkalo me onako bacalo kao ljusku oraha na pučini, ali sam ja ovaj, uspio to sve da savladam, da postignem nekoliko zanimljivih. Ja se mladine psihofizički pripremam za povratak na zeleni teren večeras. Jel danas krećeš? Pa hoću da se vratim, mislim, vidi pati, pa ovaj futsal, novosadski futsal, futsal, nije fut, mali futbol, pošto igramo na mekanoj površini, pati, mislim, moji saborci me zovu vapajem, koji kažu, stagniramo, vrati se, kapitene naš. Čekali sa žurkom lekarski izveštaj, da. Ko će biti kuk, krvavi kuk, ja kažem, kad ono nije, ja ću pokušati, daću sve od sebe, kukala mi majka, Kukavci, tako se zove moja navijačka grupa. Kukavci. Ali juče, juče tako bio neki dan, ono baš, baš ono... Ble. A ti izađeš kada te jako napuca lopta, je lodiš kući? Ne. Ne, bić držiš, je li da? Čak i u jaja kad me napuca. Progutam, iskašljam te svoje testise. Da, da, da. Nije još bilo ti, ja ne, još nije bilo mog... Jesi primetio? Još nije bilo mog napuštanja terena pre vremena. Ja znam da ti... Large professional. Da ti si jako, jako veliki kralj ovako i privatno car, pa me i zanima. I opušten privatno. Pa zanima je da li si primetio u toku igre da recimo lopta ide velikom brzinom baš prema tebi, a ne prema golu i to. Da li neko od ekipe ne, bi želio da te povredi? Ne, to ne, apsolutno ne. Znači ti si sad ja uklopio, da možete reći da si se uklopio. Ne, naravno se nisam uklopio igra najgore na svetu, ali baš, baš u tome leži veličina mojih saboraca. A, ti si kao malo stanoje. Oni, to je takva inkluzija jedna. Ti si u stvari stanoje. To je takva inkluzija.
To je, želi bude fudbaler. To je inkluzija da se naša zemlja da po, da znači kad budu slali izveštaj u Ujedinjene nacije ko se već bavi time. Kaže možda su nam deca autistična i ove ostale možda ih se dalje sklanjamo i roditelji seru po školama, na ovaj kako se zove, ako se pojavi neko dete koje nije po jus i ostalo. Ali što imamo jednog momka na fudbal, smo ga uključili. A lik je potpuni mental za fudbal, psihofizički, a ne da kao napravili rampu za tebe kad uđeš. To je prelepo, znači da. Ima specijalno za čovjeka koji ne zna igra fudbal rampu. Posebno ulaz kao za Jevreje i Crnce u ranije u trećem rajhu i u Americi 60-ih. Ja pijem se Retos Only česme tamo. Nema veze, nema veze. Ima, znaš, White Only. Da, napravili Retos su. Only. Napravili su za tebe, mali potok. Katastrofa. Znači, načinim su ogromni korac u inkluziji, ne futbolera. Dobro, dobro, to je sve lepo. Da ti kažem, da, nešto sam juče, mlađe, moram ti kažem nešto. Zašto, moja umetnost je prešla u komercijalu. Isproda nešto. Juče mi je palo pamet, naslikao sam jednu, ovaj, naslikao sam novi rad, možda pokažem, ti ću, mislim ćeš odobriti. Kako neću, hoću sigurno, sam novi rad. Pozdravljam tvoj, mislim da treba da se odaš tome. Vi kako ludilo. Ma idi u mladima, odlično. Da, ma teški Dylan Dog. E, da. Odlično. I, ove, I rekao, ajde stavim, daj stavim na Instagram, tamo da ide čekačice gluposti, stavim kao tipa prodajem da. I kao pitajte za cenu. Javilo mi se četvoro ljudi. Da. Se ne znam kome da prodam. Mislim, odlučio sam da prodam za 50 evra. Pa, to je super cena. 50 evra. Moj prvi rad da prodam. I da onda ljudi jednog dana kada ja prodam isto za 60 jednog dana. Naravno. Da ljudi kažu, ja sam kupio dok je bilo 50. Da čovjek kad je kupio 50, sad bude srećan što košta 30. I sad rad, da, recimo. Recimo, da kažu, to će da biti baš dobro. Kad bude to još malo. Ono. Još malo kad prođe vreme, pa se osuši flomaster. Pa to, kad padnem na granici s nekim drogovima. Znaš, ne. Uglavnom, odlično je. Mada to će mi podigne cenu. I onda sam odlučio, ne znam kako sad kome, javili smo malte ljudi u istoriju, razmišljam da kako da odaberem kome da prodam. Pa da oni su on kada reći cenu. Jedna reći samo cenu i odabrat ćeš. Pa ne, rekao sam im. Veći napisao. Sve su mišli ko mora će neko odustati. Međutim, ne, imam četvoro. Znaš kako se radi? Nisam biš volao. Znaš kako radi? Imam ideju. Kad bi se vidio dvoje, bacim kocku. Ne, ne možeš bacim kocku. Ne, sad ću ti reći. Kako da prodam? Sad ću ti reći. Nacrtati sutra još tri i prodaj svakom. Po 50 evra reći. Ne mogu da ponavljam se. Pa ne moraš ti da se ponavljaš. Moram mi najdi inspiraciju. U tome je veličina mog dela. Znam. Sve su drugčije. To su kao moja deca. Svaki dete mi drugčije. Ok, ja sa mnom je slikar Davo Urgobac. Koji teško se prodaje svoje, kako se zove, radove. Jednostavno svi su mu kao deca. Ne, razmišljam, ako se još dvoje jave uspeh u Petroviću na izvinjujem se zapad, Todorović, samo sam čovjek zapad, na Instagramu, da, i kupe moje remede, kad bi bilo da bacim kocku i neka kocka odluči. Tako ne možeš da radiš. To je legendarno, imam priču onda, razumeš, za nastavak svoje umetničke karijere. Pogledaj vreme kad je stiglo ovo, kad je poruka. Mislim da bude prvi koji upada. Je napisao, pa da, šta se zajebaš, kako kocka. Ali kasnije jedna mnogo, znaš, taj prvi što je pitao je, posle mnogo bolje ribe je tražila. Ne, onda nije što ti kažeš? Bolje ribe prode. Kako ti kažem, imam problem. Pogledaj slike. Ovo je prvi što se javio, je baš mi drag mi čovek, a posle se javila, znaš kakva riba. Pogledaj slike koje najbolje. Ima se ja pogledao slike koje naručio. Pa znam da jesi, stari bolesnik. Psihopata. Prodaj Miloradu. Onda, Milo da ćemo poklonim ako se javi. Ko je Milo? Moj progonitelj za Twittera. A, da, izvijem. Znaš kako Milo zna puno o meni? Da. Mi drago, čak. Milo će baš interesuje za mene. Ono. Milo? E, nema više. Kako se je Milo drag? Mislim da je Milo. Milo. Sad si me zbunio. Milo da je Milo drag? Milo, mislim da je Milo red. Mislim da je Milo drag. Ništa god je. Sad si me zbunio, nije Milo, Milo drag je. Ovaj, nego se da te kažem, nema policijski da si ili pre tebe kad ti to radi ili... Nema mi već jedno sedam dana onog letvica pičkica. Pa lečki se našu ribu. A nije, ne. Ma de, nije. A te, ti zoveš ljudi, me ne vole samo dok nemaju ribu. Pa naravno. Kukovac Lives Matter, pravda za sve kukavce na futbolu. Ove, prodaj, pa to je ribi, prodaj, to ti je investicija za budućnost. Naravno. Tapi sliko po 100 primjerak iste slike i prodavao svako kao u nikad. Pa naravno. Što tebe sprečava se bogatiš, ako je dobra riba, možeš i da... Pa, a nije, ali jako ti je dobro. Ja ti predlažem stvarno nacrta još tri danas. Da, Mio drag, nije Mio drag, Mio drag. Mio drag, izvini. Da, Svetlana koja ga našla na Tinderu, to je najboljim svetom. Znaš da se Svetlana slušalica ga je našla na Tinderu i onda smo pregledali sve slike, pregledali slike i umrli smo od smeha. Da, jako da. Kao što treba. Ove, početkom 90-ih u Somboru u jednom kafeu Dušan Kaličan i drži slovo o pojavi rejva, a meni zvuci topova koje je Dutar zbio koncentraciju. Jebote, rejv, prijatelju moj. Jebote. Dušan Kaličan koji je sada, by the way, neki pravoslavac. Ne jeste? Da, sad je neki tumanđija i ovaj, tumanđija i ostrogaš. Kad su pojeli sve su sintetiku koje je bilo i napili se vode, aj sad malo da otkrijemo pravoslavlje. Pogledaj, dobro, pažljivo, da li te slike, da li negde u uglu piše Seja.
Da, Seja, da. Ja sam kupio njene i prefarbao sam. Prefarbao preko Sejinih. Uradi konture na Sejinim i tako ih sređuje. Hoćemo da naručim sliku Daleta. Seja je... Pakunjina sa Kropotkinovim citatom. Seja je akvarela. Tako da molim. Ne akvarela, ne ulje na platno. Ulje na platno. Ulje na platno. Ulje na platno. Mislim na akril. Daško je druga tehnika. Ja sam akril na platnu, ali Flow Master. Je Flow Master. Flow Master. Skupi poska i molotov marker. Tako bi trebalo se zove tvoj alter ego, ne penist što piše. Nego flow master. Flow a to je već ukrop, ne može to je bre, Kristijan. Kristijan. Ali flow master, tako se on ne zove, vi gozove Kristijan. Da. Pa ti uzmi njegov to što on izrekao, dobra je fora. Ali, do, ali je njegova fora. F-L-O, V-duplo. Da, flow master. Ma, gospodar toka. Gospodar toka, tako gospodar je dobro. Predobro je, jebo, trebaju da ne uzmeš. Jako ja, je može gotovo, već sam se ovaj etablirao. Pa neka ostane. Proda sam prvi rad pod penist žanu. Ali čekaj, nekoliko će otići kao penist i onda od petog rada postaje flow master. Čekaj, to će biti možda novi alter ego. Vi ću kuda moj otići. Ne, pusti me ovaj na velika avantura za mene. Gde me flomaster odvede ja to? Ja to dale govorim sa pozicije da treba zaradiš pare od toga. Kako kaže, ne razumeš? Kaže, naš ovo, Banksy sa flomasterima koji duva u svoj pisarku. Kaličin je danas port parol kraljevskog reda vitezova. Tata preminuo 15.3. Čovjek je bio umereni hoarder. Među kršom nađem pare iz 90-ih, one inflatorne. Suma sumarom bilioner sam, nije me mrzalo da prebrojim, ima ujebote, jedna trilijarda. 32.597.888.000. Šta pije ekipa, bit će za jednu čašu rapa kole da podelimo. Da, ali to sad više, toga je toliko bilo da nije, ovaj, jedno vrijeme to bi bilo, ne, bilo se prodavalo po ovome eBayu kao neko. Može se ali, prodaje. Da, ali ne, ne, mislim, žali Bože truda, mislim, mm-hmm. baš je prejeftino, no, više košta da pošalješ nego to što imaš. Daj nam dve pesme, daj nam dve pesme. Alarm sa Daškom i Mlađom. Jutarnji program kog se stidi i vlast i opozicija. Alarm sa Daškom i Mlađom. Iggy Pop Đujić i Candy, pre toga smo bombonka, slušali bombonka. Elektrifikaciju. Ove... I sad nećemo ići danima da izbacim Candy iz glave. Da, kad ti uđe. Kaže ženja da su Kotor Varoši prljavi kosijaneri zvali cinculari. A cinculari, ovo je baš ono... A što kao, je kao cinculiraju u smislu da kao... Nema pojma. Mislim... Da li se Alan priključuje pulu sponzoru u balonu na malom futbolu? Razmišljali smo o tome da je potreban tako veliki promotiv. Da, možda će biti overbrandiranje. Da, možda overbrandiranje bude previše. Ne može, naš mali stream ne može da podnese taj influx slušalaca. Bolje da se držimo ono što sad imamo, jer zna se koliko znači reklama na tako jednom velikom mestu. Ma naravno. E, ove... Ne treba preterivati. Kako znaš da su ti gosti hipici? Još su tamo. Najbolji tekst u CKM o sličnoj temi. Dede kritikuje mladi komšiluksa. Jebote tvoj Beatles. Vojko ima stih, napravim facu ko Miki Čortan, onda mi je drugar pokazao kako izgleda ta faca, pa sam se zainteresovao za lik i del ovog umetnika, jebem ti sunce, kakav bog svadbi na sintesajzeru, zihjerica u kariranu šulju, obojeni program, Elliot je sreda, jednom kupio Diesel Dux i ispršem namerno razbilim od batina. Jako dobro. Otišao sam u 1979. s dugom kosom i bradom, vojnici, frizeri, potukli se koji će da nošiša i protera mašinu kroz bradu. Da, tu njima bila mala pobe. Da. Pogađanje u metu u desetku. Da. Široki pantalone su kao i klompe, stvar komfora. Što vi pozeri bankerski u frula pantalonama ne razumete. Zaraz oko govna u travu, se kaže. U selo Vojka sve metalce zovu Metallica i dan danas. Odlično. Odlično. Čoveče. Ovaj metalike. Metalke. U Mrkonjić gradu svi kosijaneri su bili Beatlesi. To, bravo. Pošto radim u Daškovu, to je inače ovaj, staro ime za Zemun polje, primetio sam da otkako se Daško preselio severnije, ovde nema mačaka. Ne znam da li ih je sve pobio u Novi Sad ili ih je sve sterilisao, pa su mučene same, jel, odumrle. Ja, mlađo... Daško od mačih jaja pravi ovaj, duvankese. Ne znam da odmah ti prodaje. Uče sam imao mali zasuz, pravo da ti kažem. Pa Lili je došla sa ove sterilizacije, pa ne, nije mogla da jede 12 sati pre operacije i još nekoliko, recimo da 24 časa bila bez hrane i vode. I vode. Ne može ni vode. Vode je mogla da pije do operacije, a posle operacije nije mogla pije vode narednih 8 sati. Tako je. Ženska ta sterilizacija je mnogo mučnija od mudosti. Od jajoseka. Od jajoseka za pse i mačore. Ovo je ipak veća operacija. I onda, kad, pošto su bile kod svojih, i onda ja sam ovaj tamo došao i rekao, de Lili, ona izlazi, znači izlazi da uklas, još je grogi, još je nakon. Znači, kada je krenula da cvili. A kao da govori, pa što si me dao, pička te materi. Znači, toliko mi je bilo teško, steglo mi se srce. Ali ja je ponovno, te kao neke poslace za što ono voli, pa nisam mogu dati još.
I onda sam se tako mi bilo lepo došao kući, pa mi došao kući vidim plačem, ja to što nisam primetio. Znaš kako mi je bilo? Znaš kako mi je bilo tad? Steglo mi se srce malo. Jeste, jeste. Mala ušeta devojčica, danas ću moći da prošetam. Ja dočekam. A hoće danas, ili ti može, ili već počela da jede? Pa sinoć bi trebalo, sinoć od sedam bi trebalo da može opet da jede. Sinoć od sedam trebalo da može da opet da jede, tako da ćemo, danas može da u šetnju, ali ako ne smije da puštam, malo na povodu ćemo šetiti. Da ne luduje, jer ima te šavove. A nema lampu, nije dobila lampu. Ne? Nije abažur. Neko nije neku novu tehniku koja se ne može razlizati, verovatno. No. Ja šta, kako rade to? Gde ne znam, ima ovdje neki ono. Gde na stomaku, onako. Pa, na stomaku? Pa, psi imate kučkama vade matericu, to je baš ono. To je ozbiljna operacija. To je ozbiljna, da, on se porada 7 do 10 dana oporavak, znaš. I još plus ima taj ono, ima taj ovaj, ož, mislim, duže traje nego, baš Biti žensko ti ni kod kučaka ni mačaka da, ti je zajebane. Uvek ti ovaj loši loz. Zajebane loši stvarno. Loz u životu, nema to ti je priroda kurva. Izvinite me što psujem. Nismo Zoki, ja sam sičinio Zoki da. Dao pistaća, dao dva pistaća da povedem. Šta kaže Zoki, jel prvo pistaće? Zoki jede pistaće, a znaš kako dobro jede badem. Da. Znači u svinju se ne može više kroz prozor da izađe iz kuće. Ima badem kada ti pođeš celu rudu kulena. On ima svoju, ima svoju kućicu koju uđe, ima dva prozora. Ranije mogu da uđe kroz prozor, više ne može. Znači, znaš kako se dobro dolazi, jak je sad. Vole djeca Zokija. Ne, obožavaju ga. A je lo... Izvedi Zokija i onda krene. Ti kada prviš da ti njemu kad daš ovaj badem, ti kada ti pođe rudu kulena. Ne, da pojede on ceo. A ne pojede, da. Znaš, on pojede malo, on ga negde zakopa, ostavi štek u sebi u toj kućici. Dobar je, dobar. Ajmo prošlo. Dogodilo se na današnji dan. 217. godina je, ali sam teo prvo da te pitam, pošto je 11. travanj, da li možeš da mi kažeš... 11. travanj. Koliko što? Još dana je ostalo 264 dana? Pa trebalo bi već da znaš da ćeš na najluđu noć. Pa planiram već, mislim, ti znaš mene, ja nisam čovjek koji, nisam čovjek od jedne želje. Vidim, u pregovidi, ja sam skuđo još dalje, to govorim. Vidi, već sam u pregovorima sa određenim ovaj, promoterima i klubovima, već znači, pregovori dobro teku i uskoro ću već ekskluzivnu tvoje emisije, mladene, za tvoje emisije ekskluzivnu ću kažem, neću, ne bi da sad previše otkrivam. Ne možeš zamisliti koliko je jadeno. Ne bi da previše otkrivam. Možete ne možeš da nigde, da, da, da. Nastupaš negde i onda kreni s tim da pričam. Kaže, ne, nikome nigde nije zvao. Ne bi da previše otkrivam, nikoga nije zvao. Ne, nikome nigde nije zvao. Znaš, ne bi, on nikad u životu nije imao liku popularnost, razumeš što on je, da, što je najjadnije, on je sad najpopularniji. On je sad najpopularniji. A nije popularan. Pa ne, on jeste popularan. A nije, meni je super kod njega, što on stvarno on je pravi. A on je čovjek kog slava ne može da pronađe. Znači, to je nevjerovatno, to nikad nisam vidio. To je stvarno... Jes, jako je nekako. Jako je smešan prvi servis. Pa, drago mi da ti se dopao, da. Ove, a Milaković novi, maturi Jeste, genijalno. Puko sam od smeha. Ali puko sam od smeha. Kad se na kraju... Kad Digne se vlaznik, pošto je i među i porodio muško dete. Pa to je toliko jako. Ono je svakam učasno. Ono je presmešno. Jeste, jako da. Naravno da sam onda teo da vidim, i što sam scrollao sam do kraja komentare, sad je pravi komičar, navuko je hejtere. Pa naravno. Navuko je pri psihopate, ono. Pa keve ti, ono. Odlične su ti emisije, smeje se Sonja Biserko. Ličiš na Kesića, što je najgore uvreda. Da, kako je to dobro sad kad je ono... Da, odlično. Sad je postao real comedian. Jako kada je. Više nije... Kad siđeš s pulsa naroda, nastaje komedija. Jako je, jako je dobra, jako je dobar niz ludila. Ne samo to što niš, aj što su sve dobre. One likove... Znaš gde je počeo? Gde je izgubio pola Srbadija? Oni dvojci što šoraju i kao šta nam rade? Da, pa naravno. Tu je krenuo, tu je... Sad ih je već sve izujedo za srce, sad je ono kao... Ne, jako je dobro, jako je dobar niz ovih, kako se zove, dešavanja o tome dok on na kraju uzme taj lažni stomak pa stavi sam da rodi sebi muško dete na kraju kad se digne u vazduh, to je genijalno. To je veliko režnatrice. To je, da, to je toliko dobro. Kao što meni, ja ne bih što mi učin neki lik napisao iz, ne znam, za nešto je opet Kenja po Republici Šumskoj na Twitteru, kao ono, nekad si bio duhovit, a sad ti je kao mržnja prema Srbiji pojela humor,
kad sam ja nešao granicu, kao, šta sereš? Ja sam uvijek bio mržnja prema Srbiji. Mislim, ne razumijem, kao, kad sam ti ja to pa valjao? Šta kenjiš? Kao, aj, nađi mi jedan, da došli da krene da dopisujem s tipom, da kažem, mi, kad sam ti, nađi mi primjer gde sam ti valjao. Aj, molim te, i moment gde sam te razočarao. Aj, jer ga našao je čovjek, nemoj kenja, bre, izmislim, vidi me, pobrko s nekim ili sam lupetao. Nije, voliš ti da, da nekad, da uočiš i da drkaš samo i onda da ga povrediš. Pa ne, ali mi je najbolje kao, čovjek koji je, čovjek koji je, ovako, nemoj sad, imaš ti momente gde si, gde uočiš da drkaš i da zajebavaš. Naravno. I onda ih ono šta sam. Ali ti kažem, nemoguće, pa ja na Twitteru. Napraviš tweet, napraviš. Ja na Twitteru, pa ja na Twitteru gledam što bolje njiš da izazovem, ali je fora što, pa to ti kažem, ali je fora što mi piše kao, nekad si bio duhovit, kad je to bilo? Pa kažem ti, njemu on je pronalazio, a jebote, valjda moraš da shvatiš neki ljudi jednostavno. Misli da komplet, me pobrko s nekim ili komplet izmislio. Ne, postoje ljudi, recimo, isto kod nas jako. Ja znam, recimo, za ljudi koji su nas jako volili do trenutka dok nismo zajebavali nešto što njima drago, pa onda prestanu da te slušaju. Ali kad su mi nešto... Imaš i to. Znaš što mene zanima? Imaš te ljude, razumiješ, ima ljude koje... Sve, kako ne znaš? Mene zanima kad mi to nismo zajebavali sve što od uvek zajebamo. Ma, nešto, naravno da smo... Jesu mi nešto počeli kasnije da zajebamo? Ne, po, što me zanima? Taj deo mi nije. Zajebavaš sve, zajebaš, pa zajebaš sve život. Ali on valjda on nije čuo pre toga. A dobro, nešto onako on mi piše, ima razlike, ima razlike, kad si bio na komercijalnom radiju nisi mogao da izgovaraš neke stvari. Jasno mi je to, ali pa jebi ga, mi je jasno, ali ovaj mi piše za Twitter, razumeš, kao prati me, ne znam, kao ja, mislim, moglo je samo da bude gore. Zapad Todorović je bio gori od uspeha Petrovića, zato nemam više taj nalog. Sad pazim da mi ne bi ugasili, razumeš? Sad znam tačno šta ne smijem da napišem, ono. Nema više guranja mlitavog penisa u oči mrtvog ćaleta. Ali možda si nešto, možda si nešto, kako se zove, dirno, opet ti kažem nešto što gde šta njemu bilo sveto. Pa šta, ne možeš. Kako Šumsku koju je bukvalno ono serijem od kad sam napravio Twitter, zato mi služi Twitter. Da, ali ne moraš, kako ti kažem. Nema Kenja, bre čovječe. To bilo, ne, meni je to omiljeno kao tipa bio si mi dobar. To je kao, valjda kontrije da ćete više te ganuti ime. Kao, nije to zato. Pa ne, čak ni to. Meni to nema smisla. Pa meni to baš to Jan Savić glumio. Ono. To mi je, zato sam si setio toga. Da, da, ko sad si me razočarao. O, baš si me volao u pičku. Ne, ali meni je to isto zanimljivo, zato što... Nekad ste mi bili carvi. Kad smo ti bili carvi, od uvek smo isti, jebate. Ne, ali problem što ljudi ne razumeju jednu stvar, to je da kao, znaš, kao nešto, jebi kao, znaš, kao, maturi, znači, gde su nestale one stare epizode? Mislim, maturi, nestale su... To mi je jasno. Nestali su u vremenu... To mi je jasno. Kad su nastale. Ne, eto, to mi je jasno, nestale, ali ovdje nije to bio prigovor. Ja bih prigovor kao, da sam se ja promenio, da sam se promenio, mogu samo, mislim, kako ti kažem, mogu samo, na Twitteru sam se promenio na bolje, u smislu, manje ludački, ono, kao Zapata Dorović je bio ludački 100 puta. Možda se ljudi promene, pa im nešto što ih, što ih ranije nije tangiralo, sad počne da im smeta. Otkud znaš, ko ima tu kombinacije, tu faktora. A imam ti tako nekoliko 4-5 ludaka koji prate apsolutno sve što napišem. I onda kad uđem u Šomore jednomesečno, vidim da je lik na sve pisao komentar. I to onako baš posvećeno. Vidi se da je ispratio sve, da je on sišao s da me našao, da je kao gledao šta je, čitao moje neke intervjue, gledao moje neke gluposti, da bi me bolje mrzeo. Ja to cenim, ja to cenim. Da. Gospod, baš koliko ljudi imaju slobodno vremena. Prosto nevjerovatno. Nema posla ko neće da radi. Nema posla ko neće da radi. Da vidimo mi 17. počinje moja historija kada je Makrin postao rimski car. Da li je on nešto Mikri. Makrinici naše komšinice na Hopovo prijateljice moje babe? Šta je bila kod Makrinice? Ne, to sam obožavao. Makrinica. Kod Makrinice sam bila. Od 10. dan bila kod Makrinice. Da. A Moskriju? Šta su oni Moskriju i Mikriju? Makrin, Moskriju i Mikrin. Da. Čuveni rimski reperi. Da. 491. Anastasije prvi izabran za novog istočno rimskog ili ti vizantijskog cara. Što su kilo ganđe lešili. Kilo granja. Leti u vazduh. Kilo granja leti u vazduh. Kilo granja lešim, majko moja. 1241. Mongoli su pod vojstvom Batu Kankana i Subuta i Surabaja slavili mađarsku vojsku kralja Bele IV. Jes, pobiđen Bele IV. U bici na reci Šajo. Yeah. 1689. 1540. Francuske snage su porazili udruženo špansko-nemačko vojsko u bici kod Čerzole. A to je 1544. Tu bi trebalo već da su se koristili ozbiljnije ovi arkebuzi. Da. Tako? U 1544. Jesu već. 1689. Krunitba engleskog kraljskog para Viljama III. Goranskog i Meri II.
Za vreme njihove vladavine doneto nekoliko važnih odredaba I zakona, kao što su deklaracija prava I Tolerance Act. I zakon o porezu na pse. 1713. Utrci mirom okončanje rata za špansko nasljeđe nizom ugovora koji su 1714. Engleska, Francuska, Holandija, Savoja, Portugalija I Pruska preuređena mapa Evrope, a Španija preuređena da za vladare prihvati francuske burbone. Da, da, dosta je bilo rakije, prelazi se burbon. Spurzum I Fontainebleau. Kako se zove prema kojem je Napoleon Bonaparte abdicirao I bio prognan na ostrvu Elba. Šta je Španska? Ovaj? E da, Elba, inače, ovaj, Elba je... Elba je između Sardinije I Korzike, a Sveta Jelena je tamo dole, pobrkali smo. Elba, italijansko ostrovo u Tirenskom moru, pripada regiji Toskani, I okrugu Livorno, nalazi se 20 km od obale, blizu. To je najveće ostrovo u Toskanskom arhipelagu I treće po veličini italijansko ostrovo posle Sicilije. Jesmo mi učili kako italijanska obala nije mnogo razuđena, za razliku od naše. Tako da ovaj to im bude još I najveće ostrvo, kažem ti da Sveta Jelena je ovaj sa, ne vidim da je naseljeno na ovoj slici. Pa I nije. Ostrvo je vrlo, zato je verovatno I bila ono zatvorza. Zato je bila tvorza. Da, da, da. Ovaj 1842. Braća German, beogradski trgovci završili gradnju prve srpske lađe knez Mihajlo, majstori iz Carigrada počeli gradnju 1840. U Brzoj Palanci. Ovaj na brodu bilo mesta za 18 topova. Da, bilo je bojni brod. 1894. Uganda postala britanski protektorat. 1899. SAD Španije preuzeli Filipine. Ja se pitam, kako se zove koje je špansko žestoko alkoholno piće? Šta je što piju? Bravos, bravos. Šta piju u Španiji? Jebude? Bravos. Da. Ove, kako se zove? Baš nešto razmišljam, šta oni imaju Španci? Meksikanci imaju tekilo, šta Španci imaju? Španci imaju gerilu. Šana na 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 na. Šta imaju Španci od države? Oni su vina, vino ekipa. Pa vino piju, ali imaju svoje one. Šta imaju oni jebote? Kako zove njihovo alkohol? A imaju oni ga prave od onog malog, kako se zove? Meskal. Ne, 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 nije, nije. To isto je južnoameričko. Južnoameričko. Oni koriste jednu specijalnu ljudskog to je puževe, puževi se stavljaju. Pa znači se puževi, ali... Špansko žestoko piće prijavite. Ostaviš puževi da se od sline. Da. I od te sline oni peku I prave te specijalne pogačice, koje se kasnije... Ovaj... Sporovače. Sporovače, da. 1915. Počelo prikazivanje Chaplinovog filma Skitnica, a 1919. Osnovna međunarodna organizacija rada... Znaš ko radi soundtrack za taj film Skitnica? Jasno zvok. 1919. International Labor Organization. Jer ja sam stidnica. Ja sam mislio da je jebate ovaj, to, da je ILO osnova zajedno kad je Ujedinjene nacije posle drugog svetskog rata. On je znači osnova 1919. Pri Ligi. Honolo. International Labor Organization. 1921. Osnovan je Hašemitski emirat Transjordanija. Danas tako, Jordan. Jordan. Eto, tako. Pozdrav svima koji provode ovaj praznike u Jordanu pod Jordan planinom, pod Jordan planinom u Petri i ovaj kako se zove. Jeste moj prijatelj, sećam se mog prijatelja iz Jordana s kojim sam odrastao kao dijete. Husein Kralj. Koji se zvao, zapravo nije bio iz Amana. Kad sam sećao, da je nije bio iz Jordana. Bio iz Amana, ali drugače znam Jordan. Ali moj prijatelj iz Amana koji je bio predivan, koji se zvao Jezan I koji me naučio toliko zanimljivih stvari, a jedan od njih je svako bila I Jana Basusa, Jara Drn Drn. To znači, ja vozim auto brm brm. Bravo. Tako. Ali oni brm brm kažu drn drn. Pa da. Neverovatno. Ne, zanimljivo je. Znači, I sećam se dana kada smo si igrali poslednji dan kad je on odlazio nazad u Aman. Da. Odlazio je kod babi I dede u Aman preko leta, ali ono bude mesec dana pa se vrati tu I mi se družimo I onda samo jedan Čala je završio fakultet. Da, Čali Kjeva su živjeli u studentskom domu, Čale je završio slatko. Za doktora I samo je vraća se kući u Aman I pozdravimo se ja I on, sećam se posljednjeg dana. Čekaj, bi, Aman, igrali... Aman je glavni grad Jordana. Da, onda. Pa da, dobro si rekao. Da, da, da. Aman je glavni grad Jordana. Ja sećam kad je drugarov Čale išao, radio u Naftagasu I stalno išao u Jordan I išli su u Aman. A ovi su studirali, jako puno je bilo. I donom u Schneider Amstrad kompjuter koji je imao kastofon integrisan u tastaturu. Kako ludilo. Život da ja živim šta radim. Da, I meni ja bih volao bi da nađem Jezana sad preko ona, da dođe da se digne u vazduh. Na social ne, Netflix. Kako da bi mogo naći Jezana? Ono? Oni su dosta sekularni bili tada, pretpostavljam. To zašto sam ja to mislio, u stvari, ne pa znam. Pa jesu, čim su živjeli, su, čim su imali dobre odnose sa... Da, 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 nego me zanima sad u kakvom je on fazonu, gde da ga nađem. Evo, znaš prezime. Pokušam da nađem I mog druga, ovi, Mišela koji je išao Mišela!
Išao sam sa Njemcom zajedno u, u, u zabavište. Michel? Da, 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 čuo, sam, čuo sam da je, da, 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 čuo sam da je sada negde vozi kamion po Njemačkoj. E. Vole bi da ga vidim kako izgleda na slici, eto, to ne moramo se družiti dalje, ali vole bi da vidim Jezana, baš me zanima e, kako izgleda. Jezana? Ništa, ne znam, e, pa, živeo Veljka Petrića 10. Pa to bi mogao da kad bi, kad bi, pazi, kad bi, kad bi se iscivo. Znači, pravimo dokumentarac. Neko stavim, je bio u studentskom domu. In a search of Jezan. Da, da, da. In search of Jezan. Jedan... Mogao bi da nađem. Potraga jednog malog... Da, da nađemo, ja lakše. Prvo, naprimo, potragu za Čongorom. To je lakše, on je tu o, negde blizu. Potraga za Čongorom. A, verovatno, u Novom Sadu. O, znam da je neko vreme da bi živio u Sarajevu. To isto Čongor. Da, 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 da. Sarajevski mađarski. Tako da, pa idem da tražim, da tražim moje... Da, ajde. Treba, moje, moje potrage za nesvrstanim prijateljima. Može, može. Potrage, za isto... ti ceo dokumentarac. Ja sve smislio, ne moraš ti zvaći se. Hvala ti puno. Zvaći se. Ja te ništa mi smišliš, što nosiš kameru. Može. Mani me tih što znaju da smišlji crte u masterima, zajebi me. Može. Tih imam ja, ja dovoljno. Ja sam super kamera. Meni treba čovjek. Steady cam operator. Meni treba, treba mi šljakeri, a ne kreativci. Zajebi me. E, ja sam jako kreativan. Zajebi me kreativac. Znači, ideš kreativ. Sa mnom. Sed, možda mi nacrtaš moju potragu. Mogu. Sa... Da bude animirani film. Ne, ne, ne. Da ga biš gore. Ne, sad crtani delovi između igra. Znaš što kad bude. Je to, to je recept za uspeh. Pa možeš recimo kad su nas zavezali za gramovre, a nikad smo pevali Bratstvo jedinstvo. Možeš to recimo. Bude u potrezi za čo. U potrezi za čo. A da bude ove kao dramatizacije. A dramatizacije koje su ali dešavale. Ali da bude ono budu animirane. Pa animirane, ono vezuju nas za gramovre. Čo ga kaže nič. To je da, da, da. Na današnji dan su u drugom svjetskom ratu američke trupe ovaj, oslobodile Buchenwald. Mm-hmm. Pošto oslobodili su Essen i Weimar, a oslobodili su koncentracioni logor Buchenwald, to je bio susret Dachau i Buchenwald, još neki logori koji su bili bliže zapadu, koji da. Su prestigli zapadni saveznici, to je bilo nešto gde su oni su jednostavno pali. Igrao sam basket sa jednim Tibetancom iz Tibeta. A ne mogu više. Evo, sad mi vola bi njega Surinamčanina. Nemam Surinamčanina. Gađali su me crnci jajima svojim ogromnim sistemskog doma kad smo se kao klinci igrali ispred. Dobre. Znači su dobro živeli. Da, da. A, ovi, kako jemo te gađali vas jajima, a kod kuće bi celo selo to gledalo. Ma bace jaja, posle vuku ih nazad. Znam, da. Gađali se jajima kroz prozor, kroz Bajić Vlaković. Gađali vas jajima i tukli kitama. Tukli ali je bilo zanimljivo jer to stvarno, mislim, ljudima je jako teško da objasnim, mislim, mi smo bili druga zemlja, sve je bilo drugačije. Ljudi me našlo, to je... Ostavi za sutra kako si pecao sa nisam Papua Novog Gvinejcem nisam, znači, i lovio neke barske tice sa... Nisam, ali ima sam dosta drugara. Tibetance, svaka čast za Tibetance. Tibetanac i ja smo igrali basket jako Tibetanac dugo. Tibetanac ne može da se izmisli. Jako dugo i sad sećam se kako sam ga ja... Jer tražio možda, ili taj čovjek posle tražio od klinca da mu sisa jezik? Nije tražio. Znači, nije Dalaj Lama. Ali nije tražio, ali se nije posle ni izvinuo. To mi je najbolje. Izvinjam se što sam tražio da je to tam i sisa jezik. Pička ti materi da mater govna. Koliko puta si meni to desilo? Sednem negde, ispadne mi jezik, prilazi neki klijent, kažeš, možeš malo samo da bi... Ma ne, to... Ništa pederski, mislim, ništa seksualno. Gurneš penis u kesu bombona i pa se izvinjavaš. Ništa seksualno. No, nema seksualno. Kad mi već napolju jezik dederga. A stvarno, ono mu sisa jezik, jebate, moram skeč napisati za to, to je baš ono ali greškom. 1948. Srećan da. Novo Beogradan. Danas je počeo novi Beogradan. Meni su pošto se izvinjava, to mi je jako dobro. Posle se dala i duboko klanja, posle se lama dugo izvinjavam. 1952. krvim vojnim pučem vlasu u Boliviji. Što mi ne znamo, možda je to stvarno jako dobro. Sisan jezika? Ne, a neko drugi da ti tako sisa jezika. Sam klinci ti malim ustima, pa to najlepše rade. Pa to je to kao što oni mogu svojim ručicama da poliraju granate iz nuža, znaš Schindlerovi listi. Schindlerovi listi kao tako, treba. Tako, može da ti sisa i odrasla žena jezika, ali nije to to. Kad ti mališan svojim malim... Nije to bez vez dan, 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 laj, lama. Na, čovjek šta valja. Preuzio nacionalni revolucionarni pokret u Boliviji. 1961. u Jerusalimu počelo suđenje bivšem funkcioneru ne, funkcioneru, mi se sviđa. Nikad nisam o nacistima razmišljao u terminu ovaj, funkcionera. Da. O funkcioneru Adolfu Eichmannu. Ja da, sam funkcioner. Ja nisam i funkcioneri su foteljaš, bivšem nacističkom foteljašu Adolfu Eichmannu. Skinuli ga 88. Da, skinuli ga. Pa u antibirokratskoj revoluciji 45. 68. atentant na Dučkija. Ne, funkcioneri su monite posle drugog svjetskog rata. Da, ja to isto mislim. I šta je važno? Functioner. Veličina funkcionere i u stvari... Dobrim,
ćemo napraviti country band, alt country, the functioners. Znaš šta je super kod funkcionera? Kao drive-by tracker. Šta je razlika u funkcionerima I direktorima ozbiljnih firme? Sve ćete reći. Funkcioner ima nula odgovor, ima mnogo sisatiju, ovu, kako se zove. Funkcioner je... funkcioner je politički, bukvalno, znači on je iz partije. A direktor ipak ima ono, a company to run. Razumeš? Ma boli ga. Pa dobro, direktor ipak jeste nešto. Funkcioner je tipa iz komiteta za, za, da, za ino partnera. Ništa, da. Drugi iz komiteta. Drugi iz komiteta, da. Funkcioner je ono, direktor mašta da bude funkcioner. Ti možeš biti funkcioner preduzeća, ali prava stvar je postati društveno-politički rad. Društveno-politički radnik, da. Atentat na Rudija Dučkija. Mm. Koje godine? Ludog Bučkija, 68. On je, to je ono što galvanizovalo jel, studentski pokret u Nemačkoj i ovaj profilisalo ga na levo. 73. Nacistički lider Bormann zvanično površen Martin Skinuca liste traženih ratnih zločinaca. Da, da. Smatrali da je presumed dead, što bi se reklo. Ove, 79. Mhm. Ja se izvinjam, moram sam trijalmen break. Na primu gradu, u glavnom gradu Ugande, Kampalu, sušu trupe Tanzanije I snage opozicije u egzilu, okončavši osmogodišnju vladinu diktatora Idija Amina Dade. Mm-hmm. 1984. Konstantin Černjenko izbor za predsjednika prezidijuma Vrhovnog savjeta Sovjetskog savjeza, to smo pričali o tome. 97. Kako su smenjivali godine za godine, za po vola godine, ono... ono polu preminuti likovi Černjenko, na sahranama bio je prethodnih prethodnika Brežnjev Andropov Černjenko Gorbačov Andropov I Černjenko su nešto jedan za drugim u šest meseci da. 97. U restoranu Mamma Mia da, da. Ubijen zamjenik ministra unutrašnjih poslova general pukovnik Radovan Stojičić popularni Bađa ubistvo nikad nije rasvetljeno kao ni jedno ubistvo iz tog perioda je li to bila šta se sumnja da je bio razlog pa unutar bilo unutar u sukobu unutar Da. Naravno, oni su bili ono, oni su bili švercersko pljačkaška banda, oni su iznosili pare iz inostranstva na Kipar I na slične stvari, zajednički izdruženi zločinački poduhvat tajne službe, znači ono službe državne bezbednosti, političkog vrha porodice Milošević I direktora velikih preduzeća poput, ne znam, Jugopetrola, Jata, kako se zove Žika, kako se preživio, taj što im je bukvalno, onim je no, komercijalnim da. Letovima u kargo pretincima nosio keš bukvalno na njihove da, račune. Na Kipar. Na Kipar konkretno. Mm-hmm. Mislim, na današnji dan je ubijen Ćuruvija kao čovek koji je se ono, borio protiv toga, pisao o tome, yeah. čovek koji je išao na živce, mislim, čovek koji je ubijen po nalogu Mire Marković. Yes, to je I ubila ga je država I pronašla, znači služba državne bezbednosti je pronašla ubice, kriminalce koji rade, znači, mislim, ovo je mafijaška država od 91. I nije prestala to da bude, samo što je to kao nekad manje, nekad više divlje. Vratit ćemo se u ovom drugom satu mlađu. Ja sam opet potpuno fasciniran ovaj stepenom banditizma koji je juče iskazan u javnosti. Jesi video juče onaj tender za, za Beograd? To je Monty Python. 2001. Škotska kompanija PPL Therapeutics PLC. Koja je 96. Stvorila prvog kloniranog sisara ovcu Doli saopštila da je proizvela pet kloniranih prasića I da su svi prodati pečenjari trojka na, kod sajmišta jeboti, na današnji dan se ubio I Vlajko Stojiljković kad je usvojen zakon o saradnji sa Haškim tribunalom Vlajko Stojiljković izvršio pokušaj samoubistva a on nije baš dobro gađao pošto nije baš vičan bio pa je dva dana kasnije preminuo u urgentnom centru tu je Nenad Čanak imao svoju izjavu najbolju izjavu svoje karijere preminuo od zločinačke ruke to je njegove najjače izjave u cijeloj karijeri I 2003. Sa foru Tuzli uhapsio Nasir Orić Hoćete li sokova? Ko lucam bez sokova? Alarm sa mlađom I Daškom. Jason ispržitelji. Jason ispržitelji odlični. Da, Jason Scotches jako dobar bend. Zahvaljujem se. Jonas su kojim je poklonio sve. Četiri ploče njih. To, ej, imam jednu. Mi, ovaj album. Četiri ploče. Ovaj, mi čoveka za sve. Kaže drug Darko, direkt iz, mislim, iz Katalonije. Da. Koja nije Španija, kao što znam. Naravno. Rakija tamo se zove Aguardiente ili ti vatrena voda. Vatrena voda. A sad sam ja malo uzeti da googlam, naravno, jeste, to bi bila španska rakija, otprilike. Mm-hmm. Španski ekvivalent njihovog jakog destilovanog alkoholnog pića. I sad ima, pije se u Španiji I Portugalu, od ima 30 do 60% alkohol, pa baš je rakija. Mislim. Rađa, klasič. Baš je rađa. Ali pazi kako se pravi. Pravi se
Pravi se fermentacijom i kasnije destilacijom isto kao rakija ovih bobičastog voća, grožđa uglavnom, najčešće grožđa. Ali a onda je loza. Da, ali pa ima, ima vladno ima povrćna jebote varijanta. Kako ili kombinacija. Pazi, može da bude i voćne od, od, od pomoranđe, grožđe, banane, da. Šta su medronju, cane apple, neka, što dobro medrona, neka repa, jabuka. Mm-hmm. Ove, šećerna jabuka, možda tako se zove. Aha, vidiš, i onda se ima, naravno se postoje varijante južnoameričke, jer su ga ovi odnali se samo tamo, pa imaš bukvalno pa meksičku, ekvatorsku, ekvadorsku, čilensku, kapeverdansku i brazilsku. Ove, i tamo, tamo je popularan moonshine toga. To je popularna rakiještina. Popularno, da, super mi što. Pa mora biti svaki narod, mora imati svoju rakiju. Naravno. Pa kaže da nije kalvados, nije kalvados, je francuski i to je jabuk, rakija od jabuke, brand od jabuke. Kako se bio srećen kad sam ga konačno pio, sam tome čitao kod Remarka i onda kad sam prvi put došao u Pariz, sam seo ovaj, na Montmartre da popijem kalvados da se iza vidi. Ovaj, kako se, da bude sve kao doktor Ravik u, u Triumfalnoj kapi i kod, ovaj, kod Remarka. Da budem iskren, ne, nije, nije, nije drugčije. Ne, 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 rakija je. Pa tu ti kažem jabukovač. Pa jabukovač, ali opet nije drugčije, malo još manje, ni, ni malo se ne osjeti voće, mogu ti reći, ni malo. No, jabuke se ne osjeti ništa. Pa da, recimo, recimo za razliku dunja, dobra dunja, dobra dunja, ove, ti je popiješ dunju, pa je vruće, a onda, onda posle u grlu imaš ukus dunje. To je dobra dunja. Fake dunja se prepoznaje po tome što jako miriši na dunju i to je prevara. To je prevara. Ali kao neko ko baš nije neki rakijaš i ne razume se, mogu ti reći, ovo sam više zbog fazona, ono kao raš. A imaš posle, posle mi drugarica donala da flašu tog, tog, tog kalvadosa kojeg, kojeg piju, ove, ima i market, kaže se, ne pa zaboravim se koji, ima sam ga. Ove, španci nemaju žestoko piće, ili brate, oni su pičke, nisu ko mi. Dao si zelke dva pistaća, nije, nemoj, to daj nije to taj dok. Da, da, da. Slago te je taj tip, nikad nisi bio duhovit, to ja isto mislim. Ove, slušam, vas, slušam vas samo zato što zajebavate stvari koje volim. Naprimjer, solaže od 15 minuta, Simfo Rock i trenerke bez ramfle. Ove, pa onda kaže... jasno Zlokić ne nosi Bruce u spotu skitnica. Ko je to gledao, jebe vam svaka, sunce? Ko gleda ikad si svaka čast, ona, svaka čast. Meni je nekako danas je Johnny, Zlokić ima malo. Danas je Johnny 70. Pusti te Azru, pročitaj te ovo. Ove, možda su Čongor i Jezan pobegli zajedno u Egipat da žive sa Mađarabima. Verovatno. Odlično, odlično. Znate za Mađarabe, najbolje etnička skupina koju smo otkrili ikada. To su ovaj, mađarski u Africi žive mađarski tamo u ovim delovima delovima se mislim Sahare na severu negde tamo ka, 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 na, na istoku Afrike kazi žive mađarski Arapi Mađarami da. Stvarno postoje pa onda kaže ovaj, jutros moj tas sluša radio Beograd 1 na kome kažu da se današnji dan oslobođen logor u Nemačkoj u kom su bili Srbi to je rečeno na takav način kao da ostatak sveta ne postoji da drugi narodi nisu tamo stradali to je ceo što je užas kako propaganda ne, ne mi smo potpuno imbecili a to je klasičan ne znam da li je građenje pogrešnog ne znam tačno kakvim ponosom to možemo da istaknemo ali da gde god je bio koncentracioni logor u Evropi šanse da su njemu bili Srbi su ogromne da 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 ne znam zašto čekaj, se tome ti znaš da se ovde gradi pogrešna pretpostavka po vlastitoj veličini kao da je građen logor samo za Srba ne, to kad... jer svi se bore protiv Srba i, žao mi je svako koji Srbo učbenika i Srbomedija uči istoriju ali, to je, to je tuga da smo mi imali, hoću ti kažem da to nije bez veličin to, to ima tradiciju to ima tradiciju SFRJ mi nismo razumeli veličinu rata u odnosu i veličinu važnosti naraslovodačke borbe razumeš u odnosu na globalno to je jako teško bilo zbog takođe mitologizacije svega razumeti koliko je mali deo ratišta bio da, ali koliko je malo koliko, koliko su ne, meni je drago što kad gledam noš kad gledam ove kao najozbiljnije a ne razumiješ što ću ti kažem ja, bila mitomanija na mitomanija vrati naša ono, i to, mi živimo i dalje to ali mislili smo samo mislimo da ceo svet svetiš nama čovjek ali mlađo mi smo u Srbiji mlađo znaš što je problem mi smo pobednički mitomaniju kad prelazi granicu Srbije onda uključuje i pušta pušta otrove po Srbiji ali ti znaš znaš gde je veći problem meni je lakše mi da razumem ljudski je kako da kažem
bolje mi nekako po društvo da se društvo loži na pobede. Znači mi smo pobedničku mitomaniju, mi smo mitomaniju, znači, samo smo zamenili gubitničkom, luzerskom, znaš zašto? Žrtvingom. Mora žrtving zato što znaš, to crko propagira. Ne, zašto ne, žrtving je alat nacionalizma. Pa jeste žrtving alat nacionalizma. Znači ovo ima, ovo ima neku pobednički, socijalistički, taj neki ono poletni moment. Kao jeste, tipa, znaš, kao ima taj žrtving ti ne zaboravi pobednički. Kao tipa, mi smo, je... nešto, mi smo nešto pobedili. Ne, žrtving ti... A ovo je, mi smo vazdah zaklona se ko nije žurio na busu. Žrtving ti servira priču o nebeskom boljem životu. A... Da, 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 da. Zbog toga mora sranje da bude na, znači, na, zato, na zemlji. Crkva super leži u sto priča. Ne, nacionalizam je žrtving. Pa jest žrtving. Mi, mi, da, da. Mi kad jedno koljemo okolo, mi koljemo da su u odbrani. Da nam se ne ponovi žrtving. Znači. Yes, mi, mi smo, mm. ima duvamo u jogurt, znaš što je to. Ove, postoji sociološka teorija da smo udeljeni od svakog čoveka, u što daš, six degrees of separation. Ja može community četiri. Da pro... Six degrees of separation. Preko šest ljudi. Ima i onaj quiz six degrees of Kevin Bacon. Znaš da ima onako, da pomežu, da pomežu svakog, svakog ikad ulogu sa Kevinom Bacon, pošto čovjek svuda glumi. Može community da proba da nađe mlađinog druga ako je six degrees of separation. Ja mislim da mi koji smo iole kao socko makar poznati da, da mi, mi, mi na tri. Evo ako. Mi spadamo na tri. Jezan je bio iz Amana. Iz glavnog grada Jordana. Tako je. Njegov čale... Živeo je u Veljka Petrovića. Je mi, živeo je Veljka Petrovića 10. Dobro. Ili u studentskom domu pa su se preselili u Veljka Petrovića 10. Ne mogu tačno se setiti. Kad dobili stan u zgradi pored studentskog da, doma. Da, nisu živjeli su tu, dobili su... Da, super. Da, ili su živjeli u studentskom domu, nisam siguran. Mislim da u Veljka Petrovića 10 da su živjeli. Da. A ono što znam sigurno je da, da je... Da je otac bi mi je studirao, mislim da je i majka studirala, ako se dobro, dobro sećam. Znači, da li, na, da li na medicinu ili neki FTN, tako nešto, već šta je tu bilo tada, da. 80-ih. Eto, to je jedino što znam, ne sjeća se ništa drugo, sjeća se njega kako izgledao. Možda bi mogo da iskopam neku fotografiju, ali to je isto teško. Možda, možda negde ima neko sačuvan. To moramo Omera iz Teslića, čiji deda nas je fotografiju stalno. Naš, ovaj, kako se zove, komšija i dobar prijatelj moje Mladine, bake. Kako ste tako sarajevsko djetinjstvo imali? Pa ja bilo kad su svi tu še. Pa pored fakulteta je tu bilo, onda su tu svi živali. Ove, moj drug, koga isto ređe vidim, ali koji je ovaj tvorac najbolje rečenice da, da li mogu da izađem napolje, koja glasi sledeće: imal mladena. To je imal mladena. Imal mladena. Odlično. I svi počnu se smeju. Pa, naravno, to je ono, to je najbolje. Znači on kad dođe po mene klinje i zove me da izađem napolje, kaže: imal mladena. Jel Forest Whitaker ide Amin jeste u Last King of Scotland? Jeste, jeste, jeste. Hajmo da gledamo. Forest Whitaker, ja mislim čak da je za svog života, prije što je postao glumac, bio, ubio, ubio nekog. Tako nešto. Da, ja isto tako pričam. Ima, da ima neku priču, ali nešto, neku heavy, nešto tipa... Užas neko. Samo odbrad. Tako. Nešto, ono... 145. A u samo obradi, ko se robi? Pa sve, da, ušao da. Lucije se, sve juče, juče onaj lik što ubio ono ženu, devojku, što se gledam, ono je bedi, ste na što liče, ono je ripanj, ono je ripanj. Devojku izbo majku, babu i ujaka. On je nju garant posle pokušao da misleći da, da će da vozi u bolnicu, pa vidio da je umrla, pa onda pobegao. Pa to garant, mislim, to je teško ludilo. I u izbu postale sve. To je a, ne, on je u izbu sve redimo. Onda kad je vidio da je nju ozbiljno, onda nju stavio kola i počeo da vozi negde, kontant je krenuo ka bolnici ili nešto. Ali da je, mislim, to je bio neki nalik ludilo. Ali je, ovaj, ali je shvatio da je ubio, pa onda krenuo da beži. Mislim, pa se okay, onda predao, pa se onda predao. Ali ti vidio, oko, ono, mislim, mizan scen. Ti vidio scenografiju da se to dešava. Ono, na što to liči. Septim je pa onda 1492. rođena Margareta Angulemska, navarska kraljica i francuski, francuski poeta, pa mi se sviđa. 1755. rođen James Parkinson, engleski lekar, geolog, paleontolog i politički aktivista. Mm, Gustav Vigeland. Napisao je esej o drhtavoj paralizi. Mm. Shaking palsy. 1769. rođen Jean Lan... Da, da, da. Ovaj, Napoleonov maršal, pa onda 1772. rođen Manuel Jose Quintana. Quintana wins, on je kad bi recimo i pobedio Mortal Kombat. Quintana. Ljuboš Kiljević, glumac, 41. godište, ne znam ko je. Branko Rašović, pa onda John Milius. Oh, no, John Milius, budak, govner, kretelj i budala, ali odličan scenarista, prvenstveno i onako reditelj. Oh. Znači, molim te, scenarista genijalan. On je radio i Konana, je, on je reditelj, dobro. On je i režirao, to mu je ono... I režirao, znači ovako, tri meni, jedna od najdržih filmova, Konan prvi deo, Dan velikih talasa i... Red Dawn. Red Dawn mi je odličan, da, ali nije mi najdrži. Red Dawn, treći. Znaš ko, ne, ne, znaš gde, znaš gde, znaš gde, znaš gde, znaš gde, znaš ovaj ovog da mi se radio bre apokalipsu jebote scenarijo scenarijo znači što je još radio ovog prljog Harija
onog kad se rok najbolji deo kad se rok kad ih kad su panduri oni potkupljeni Magnum Force Magnum Force Magnum Force radio ili Deadpool Magnum Force Magnum Force pravi si odličan, odličan prljavi Harry. Taj naj A to mi čudi jebote da je najkreativniji. Čudi me da je Milius, najkreativniji. Čudi me da je Milius. Mada mi je najdraži onaj prvi, ali John Milius taj deo taj naj to je najbolji scenarij, najbolji plot. Da, da, ali da. Je fora što je mene čudi da je on recimo baš taj napisao jer to mislim taj Prljavi Harry je do tada bio viđen kao republikanski pamflet, ono da. Kao, znaš, ono, drkanje na policiju, dajmo jače ovlašćenja policiji, ono, shoot, first Daj veći, da. Sad je NRA, mislim, John Milius je, ono, počasni predsjednik NRA i ono, gun nut i ono, potpunik. Da. I da on snimi taj jedan prilično, taj Magnum Force je baš ono liberalski film, ono, da je ono, kao, ne može nekontrolisana, ne može neizabrana, nekontrolisana, nisu ništa mnogo promenio, pre toga bio kretan i posle toga bio kretan, ali tu ima taj moment kao nekako da je najbolji scenariju stvorio kada je izašao iz sebe, da tako kažem. Da. Malo, kad je pisao kao druga strana. Kad je pisao kao Dan Veliki Talas je genijalan pa film. Dan Veliki Talas je isto možda jedan od najdražih filmova, stvarno ono... Na današnji dan rođen je Karl Jeniš, rusko-finski šahist, pa je rođen Gustav Vigeland, skulptor. Albertina Berkenbrock, brazilska mučenica, 53. Rođen je Branimir Džoni Štulić. Branimir Štula Džonić. The most pretentious person in history of music. Jeste drkađija, teški. Sa čovjek koji je neosporno talentovan, a je sad njegov talent i moć da miriše vlastiti prdež, to je toliko velika da je to prosto bilo nevjerovatno. Jedan... A vidi kako sam dobar, puštam da se o njegovom rođendanu, o slavljeniku sve najlepše. Pa ne mora da bude se o sve najlepše, nema potrebe. Mislim, stvarno, znaš za slavljeniku sve najlepše. Čovjek je privatno kretenčina, jebi ga, i to je to. Znači sad svi što se lože na njega do one imbecilnosti, mislim oni će nas mrziti ako bilo što kažemo Isto, protiv njega. Ja kao čovjek koji je gađen ceo život Azrom, mislim, ja sam rođeni brat mi je Azra Džija, ono zakljeti. To je strašno. Ja sam odrastao. Ti si baš imaš traumu. Ja mislim, od kad fazoni lete do... fazoni lete. Do, ono... Do filistovskih lošika. Men si dušo, tebe ne rastaje. Men si dušo, od tebe ne rastajem. Znači, ja sam stvarno gađen tim, znam svaki stih, znam svaku, pobogu, ja sam... Ravno do dno dva... Ja imam VHS, ono, no, koncerta njihovih Azreni, mislim, ja sam pratio Azru dok su bili i trojka, nažalost, i dok su kad su bili i četvorka, i tako dalje, i tako dalje. I kad je Jurica Pađen u bendu i no, ne pričam sad sve to. Ono što je stvarno nesporno, mislim, on jeste talentovan lik i on je... ono umeo na znao da napravi pesmu imao je neku ideju i to pogotovo s granice mog stavljeničke tolerancije da se uključim da se svakog trenutka uključim pa dobro aj sad da isključimo to što bi što znaš ono što moramo odvojiti Azru od Azra Džija moramo odvojiti Azru od Azra Džija ima tri albuma na kome pokazuje što kasnije sve tri albuma prvi tri albuma Azre kasnije to sve kretenčine ne opeva najkretenčine krenuo je da bude još za vreme Azre nastavio puno parom solo nije on uvek debil razumiješ krenuo je da bude da luduje ono baš da ide u ludilo mislim on je luda ja mislim da on psihički bolestan čovjek pa ne 1966. Lisa Jane Stansfield britanska pevačica Lisa Stansfield najbolji posljednji album koji je napravio toliko sranje sa 65 čak ni njegovi fanovi ono nisu mogli da slušaju. Pa skino je bilo negativni komentari. Kakav kreten. Niste me dostojni. Kakav je on kreten. I setimo se naslove sa indeksa HR, užas je njegova svirka. Da. To je najbolji naslov ikada, jer tu je rečeno sve o njegovom opusu. Užas je njegova svirka. Znači, to, ljubim u dupe to ko je to napisao. Da. Oliver Riedel, nemački muzički. Inače, znam i to da je izbira da je tamo u gradu u kom živi u Holandiji. Ne znam da živi, ali moguće da je Utrecht. Jesi čuo što je da je pa to sam ti rekao, to sam ispričao iz prve ruke, jer je bio čovjek koji pokušao da... Invalidsko dobio. On je dobio neku invalidninu da ne znam i onda je nešto grbavio i onda je na futbolskom meču otprilike uleteo klizeći su ovom liku koji je sudija koji mu dodeljuje ovo, pa mu je oduzeta. Ne, nego ga je ovaj video tamo. Nije mogao da mu uleće uopšte. Pa zajemam se, sam dodao ja za potrebu priče. Mastio sam za potrebu priče. Ne, ja ću kažem, nije bilo potrebe da učini nešto neki, nešto nažao sudije da bi ga ovaj samo sledio zakon, jebelj. Stari grebator.
Trisha Jane Helfer, kanadska glumica, pa je rođena rođena Aleksandra Corin Ambrosio. Tamo gde se vali rovlome, ostvaraju prostor otvoren. Samo malo da ga uđem, malo u Johnny-a. Izađi da ti ne bi ja istrao dimom. 1034. umre. Propada se vrlo lako, ali se zato teško uspinje. To men se duša od tebe ne tako raste. Tako je, men si duša od tebe ne raste. Johnny Štulić je jako jedan zanimljiv lik, definitivno, a njegova najveća zapravo najveće zlo koje taj čovjek proizveo su Lazarevije. To je ono, to je poseban. Pa kao što je najgore što je Isus Hrist napravio hrišćani. To je najveće zlo koje postoji na uz muslimane, naravno. 1514. umro Bramante, italijanski graditelj i slikar. 1514. 1801. umro Antoine de Rivarol, francuski pisac. 1804. umro Mikloš Kuzmić, slovenski pisac, prevoditelj, pa onda Džema Galjani, Cvetica. Boris Kidrić umro 53. To sam jučer rekao. Ne, rođen mu je bio jučer. To su ljudi koji su se sve rođen precugali. Vidi Enver Hodže. Jacques Prever je umro 1977. Enver Hodže je toliko odvratan. Znači, njegov najbliži srodnik je onaj glumac, onaj Bole, onaj povuci ručno. Što... Zla, kao neki feminizirani Boletov brat. No. Jeziv je Enver Hodže, odvratan. Jacques Prever, francuski pesnik. Kurt Vonnegut je umro 2007. Genijalni pisac. Jedan od mojih omiljenih. Top 3 mojih pisaca u životu. To bi bili verovatno Orwell, Douglas Adams i Kurt Vonnegut. Tako. Pa da, od Kurta Vonnegata pročitajte apsolutno sve što nađete, ne ste pogrešiti nikada, to je potpuno genijalno, jeste odlično sve. Branka Mitić, a moja omiljena knjiga je njegova knjiga Jailbird ili ti zatvorska ptičica, da se pročita Branka Mitić, i to bi bilo to. Zoran Simjanović nas napustio 2021. Nemoj zabati, stvarno genijalac. Zoran Simjanović je soundtrack naših života, soundtrack of our lives. Tako je. Drugovi, dobrodošli u partizansku eskadrilu. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ovo su bili Cardigans i genijalna pjesma. Švedska, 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 forever. A mi se vraćamo da vidimo kako nas vrijeme očekuje. Juče nije trebalo čitati vesti. Bukvalno što god otvoriš bio neki horor. Može se. Možda nema Bruce, ali nema ni Sisi, jasno logično, na spotu. Pa bitno da su ti vaši jugokomunisti delili stanove nekim bravo narapima, a samohrani majkama s Kosova ništa, samo zato što su pravoslavni slavili slavu i srpsku novu godinu. Kaže, delujem da celokupni žrtvin koji forciramo u vekovima pokupljen iz ove, one prvobitne verzije hrišćanstva, gde su oni navodno bili mučenici, a vazda pobednici. Što neko reče ovi hrišćanstvo, pa to je mazohistički socijalizam. Jeste mi da je spisao Magnum Force, ali nije bio jedini. Tamo je bio i Michael Cimino, otud skretanje u levo. A, vidiš. Ali dobro, mislim, cijela ideja je leva, mislim, kad pogledaš. Ideja je da to je anti, kao to je anti, to je film o regulaciji policije, neophodne regulacije policije. Kogod se kao učinilo kao fazonu, ko treba prepustimo, kao da pobijem govni gotovo stvar, ne može tako, jebi ga, razumiješ, ne može tako, jer ono, who police is the police, to je pitanje. Nazri ste mi uštedili ozbiljne pare. Što treba da nam uplati Patreon, pa neće sad zbog. Jel gledajte na YouTube ukratko filmovi u 10 minuta, ja više ne gledam cele filmove. E, propustaš lepotu filmskog izražaja. Ja se sad u fuzonov gledam, ponovo, mlađo, ja najviše gledam. Što sam još primetio? Malo su mi serije dopizdale. Malo i to đubre postalo sve jebote. Ne, pa kako prilično, nije. Prilično to što dođe. Pogotovo Netflix. Netflix je najveći đubretor. HBO se drži, ali Netflix serije su baš postale bulja. Ono. Kao što smo se pre desetak ili malo jače godina divili kako je kvalitetan filmski program otišao u serije, ne. Tako sad možemo da konstatujemo da je otišao iz serije. Pritom se nije vratio u filmski program. Da, nego je ono da je to baš, samo... Baš, do zasićenja. Nije masovna proizvodnja. Da, ali mislim, to je prva stvar. Da, malo razmi razmislite u pičku, a ne možeš, snimanje, evo ti vreme za to. Malo razmislite šta fali. Ono. Bude iskoči, ali s obzirom na produkciju trebalo bi mnogo više dobrih stvari da ima. Stvar kakvi sranje snimaju. Ono. Da što treba jako puno vremena. Da se tako da ja poslednje vreme sam odlučio da jednom, da kad god mogu, pred spavanje, pogledam po jednom filmu, ili ako se slučajno nešto propustio, ili ako sam se nečeg uželeo, meni se, brati, ja najviše volim 70. i 80. na filmu.
to mi je, meni je, ja me pitaš, znači meni je 1970. do 95. za mene je to zlatno doba Hollywooda. Znam da nije, ali 70. do 95. tih 25 godina, to je meni, to su, tako da to je, to je, to je, ali pogledam stvarno, čovječe, to su dobre ideje, to su ono kao, vidim ja da je, 10. su isto dobre, jako nemoj zajebavati, baš ima, su dobre. Ima li nekako novi Hollywood od Roberta Evansa pa dalje, meni to više odgovara. Da. Volim tu dozu spektakluka koja pre nije postojala, ove, koja je bila rezervisana samo za te neke najveće produkcije. Sviđa mi se taj, znaš, ono, kao film iz 80-ih, gde u 80-ih nemaš ni jednog filma gde nema malo, tamo bukvalno ima preterivanje u melodrami. Bukvalno ako je film, ono, što Kramer protiv Kramera ima momenta gde je ono kao, a da, ja to volim. A ja da, volim. Da, ja da. Volim a da filmove. Ono. Ma naravno. Koji nisu kažem... samo a da, a nisu ni ono... Dale, to su filmovi tvoga odrastanja, zato ti je to toliko lepo. Nemaš ti realan odnos prema tome i u redu je da ne imaš. To je ono nešto najlepše na svetu, kada si ti išao grlom u jagode, jebi ga sad, kada je ono spemo grlom, kada su jagode u grlo. Pustio sam ovaj bre, gledao sam lepo, iskontao sam javiti da mi se za razliku od novih filmova kojim je ono svaki 10 minuta ode pažnja na telefon, kod starih filmova mi ne ode, brate. Pogledao sam Tremors, nisam trepno, jebote. Da. Tremors sam pogledao, nisam gledao oko sebe. Ali ponovo ti kažem, što film? Razlog, Tremors je odličan. To odličan film. Jebote. Odličan film. I ja sam ga gledao nedavno. Ali lepo, pustio ga, skinuo ga s torrenta. Dobar film, dobar Usta, film u svemu. Uzi, izvedi iz police jednu knjigu 501 movies you must see. Ja sam skontao da recimo 100 od tih filmova nisam da pogledao. Da, da. I, a onda kad sam na listu od njih nisam pogledao, sam našao 60 koje mi se opet gledaju. Pa sad više gledam te. A kažem ti, ja da bi ponovno pogledao film, mora proći bar 15 godina da prvo gledam. A ne, mora to. Pa to meni se ne gledaju filmu. Dobro, okej, okay. Meni ja baš volim zato da gledam. Zato sam pogledao Djavo. To kad je neki, to baš dobro, da. Čini mi se da sam... Ja sam čini mi se da sam ja novog Mad Maxa, poslednjeg, pogledao 3 puta. Stvarno? Meni taj jedno, film odmiče. Jednom, ali ću ga gledati, ali sam ću ga gledati nekad opet. Charlize Theron genijal, mogu bi zbog nje gledati 16. Gledat ću ga ja opet sigurno nekad, ali još mi nije sti, još, odlično. Još ga se dobro sećam. Ne, znači. Meni odmiče. Jer te filmove... E, ja sam se, morao detalje te još koji put vidjeti. Što mi se film više dopadne, to znači da sam ga bolje zapamtio. Jer ima to je bre akcija, ono, to je najbolja akcija u 21. veku. Na projektor u glavi. Najbolja akcija 21. veka, u Belju do sad. Kako je urađena, to je ludilo. Da, da. I dobra priča. Kažem ti, to mi je nevjerojatno kako mi stari ti filmovi više drže pažnju od novih. To mi naravno, naravno. Vidi, da se razumemo. Hiperprodukcija i binđovanje. Pa, binđovanje je smrt za serije isto. Treba da sačekaš jebote ono. Če treba da sačekaš ono, da pogledaš epizodu. Sada pitaš lepota gljivara je bila što se čekalo nedelju dana. Pored toga što je i okej urađeno. Sada pitaš ove što se kleli u White Lotus i Fleabagove, ne bi znali o čemu se radi, jer su među vremenu odgledali tonu sranja. Ljudi, da, pa, gledali su još brdo svega, da, sranja. Ne znam, meni Fleabag genijalne serije, mogo bi opet. Ej, znanjujući dobar film je Air. Film o Nike ugovoru sa Jordanom, omaž 80-im i tadašnjim brendovima i muzika je od Clash-a do Born in the USA. Iznenađujući dobar film. Samo ti Daško mrzi Kleptona upravo, a ne tvoj Twitter. Svi hvale ovog Rika Rubina, to je Rika Rubina zajedno sa Paul McCartneyom, 6 epizoda genija. Pa to. On vraća, ono, uzima ove, kako se zove, Beatles trake, pušta, odvaja svaki, pobjašnja kako su nastale pesme, znači, šta se stila. Gledu, 6 epizoda. 6 epizoda toga? Da. Naravno, pa ja ću gledat, to je Hulu, ja ću sam Hulu, stavio sam juče da mi se skida. Torino. Tako da, to planiram pa ti preporučam. Mislim, kad pogledam danas, kako je, jednu ću epizoda pogledam danas. U, gitaroš koji vošti dok ide borba i ubrzava kako se akcija za Hulom i nešto najbolje. To je nešto najbolje. Godina. Vatre, on zalepim koji ne znaš gdje prestaje. Divljaci vode ložatora u bitku. Da. On je njegov zadatak da loži. On prati tok bitke kao na filmu i kao i da loži. On je ono što su u Turskoj bili, oni zurlaši. Da, da, da. Koji su dizali. Vuču halaču. Pravi frku, pa da. Što su na štukama bile sirene za obrušavanje. To, pa to da, ali to je bilo više... To je psihološki rad. Pa i ovo je psihološki. Zove teror kod onih koje bombarde, pošto su štuka ti obrušavajući... Štuka obrušavajući bombarder, uglavnom... Šta rade? Većina svojih... Više buči halač. Isto prave frku da, isti posao. Ali štuka je plašila civile, pošto je većina svojih bombarderskih misija izvršila bombardujući civilne ciljeve da. U ratu i pomalo, ovaj, i pomalo otvarala konzerve na istočnom ovaj, ratištu, ali to i Ljušin mnogo bolje radi. I su Ljušin, ja mislim da su Ljušin stavili sirenu. Da šturmovik, jer šturmovik ima sirenu. Ne, nema. Da su oni to, ja mislim da nisu. Bio je, ja mislim, i neki ruski avion koji imao tu vazdušnu sirenu. A mislim da možda ili jedan, ovo ili dva. Da. Neki je imao... Ali je kada čok kao, svira. Na, kreće kaljinko, ono, kreće kaljinko, se sasreš, samo krenet jednom. Ajmo na hitmet.
Da ima, šta kaže Jugo Nikolić, imali nekih ideja o tome da, da vikend ne bude skrnav I da se više, volio bi samo da se stabilizuje vreme, ako me razumeš da li. Znači da više ne bude ovog ljuljanja levo, desno. 8 stepeni je, vedro je danas, delimična oblačnost I vedroće je prisutna u čitavoj Vojvodini od Palića do Sremske Mitrovice sude ili 8 ili 7 stepeni, tako da ne moram isčitam. Valjevo je na 10, Beograd 8, opet Kragujevac, Smederska Palanka, tu sve isto, Veliko Gradište na 6, Crni Vrh 2, preuzmite kolega dalje. Negotin 11, Zlatibor 3, Sjenica 3, Požega 6, Kraljevo 8, Koponik minus 2, Kuršumlija 6, Kruševac 8, Ćuprija 7, Niš 8, Leskovac 7, Zaječar 6, Dimitrovgrad 6 I Vranje 7. Jugoslav se kune da će temperature lagano rasti I da novine pišu o tom, ali da ovaj, oblačnost I, I, I povremeno padanje kiše nam ne ginje, što je dosta karakteristično za proleće. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Evo nas u 8.48, ulazimo u sat koji se zove još... U drugi sat. Sat ne, ja imam ovaj, kako se zove... Srbi se nadaju ulasku u EU, SNS trenutno na 45% podrške. Mislim, ovo je genijalno. Podvig za divljenje niškog tima kardiohirurga, kako se mala matura menjala 2011. Ne, ali sve, stop everything. Ovaj... O, majko mila, pogledaj ovog lika, jebote bog. Stojan Ilić je nasrnuo nožem na komšije jer je sumnjao da mu bacaju kletve, a onda je, nesreći tineđerku na smrt izbu u šumi. Cijela Srbija se kupila novac da se izgledi kuća za njenu porodicu. Ubijeno dete je išlo u razred sa čerkom ubice. To je ripanj, mislim. Ne može. Jedno od onih naselja koje čujemo samo po zlu. Ono, nikad nismo čuli ništa lepo iz takvih mesta. Čekaj, kako ovo je dobro. Srbi se više nadaju ulasku u EU nego što to realno očekuju. Istraživanje Faktor Plusa. Ne, Srpska napredna stranka sve jače I jače, čovječe. Znači, što nam je bolje I bolje, njima je sve bolje I bolje. Da li biste izašli na parlamentarne izbore kad bi bili u nedelju? Ne, 36%. Da. 38%. Ne znam, 26%. Ljudi ne znam u anketama su mi najjači, ono. Da li Srbija treba da postane član EU? Ne, 42%, da, 39% I nema stavili, ne zna, 19%. U kojem periodu je razumno očekivati da Srbija postane punopravna članica EU? Od 5 do 10 godina misli 23%, preko 15 godina misli 24%, nema stav 7%, od 10 do 15 godina misli 1/4 I nikad misli 21%. Ja sam u nikad. Ja sam apsolutno ubeđen, mislim, da Srbija nikad neće ući u Evropsku uniju, ukoliko Evropska unija bude to što je dao to što treba da bude. Šta imaš o šta misliš o travel blogerima? E, to ćemo kasnije, ja ti moram da ispričam o Kent kartu. Znači, to je, ajde, šta je to je potpuno fenomenalno. Pusti mi dve pesme, pa šta? Ajde. Svakog prokletog radnog jutra. I say. Prvo će da ga bije, posle će da ga kara. Can we watch? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Šta je to što si dobro jutro? Ovo je potpuno genijalno. Znači, ja, znaš onoga mi pričamo kao I juče smo pošeli kako smo mi nekog žabokrečeni političkoj nekom ono, gotovo pa apolitičnom dobu koje, mislim, ovo što se dešava, mi nemamo političkih nikakvih događanja. Ovo je sve nekako prcanje u svetu nekog organizovanog kriminala da. Pomešanog sa Ne znaš kao nema političkih dešavanja. Ovdje može kaži da je sve politika I da zapravo ništa nije politika. Kad je sve politika, onda ništa nije politika. Pa ni da. U ovom stepenu u kojem je kod nas. Da ti imaš bukvalno tu jednu partijsko kriminalnu kaljugu zamešenu u kojoj se tako vrtimo u glupostima I nesposobni više da uopšte reagujemo. Ovdje su sad u fazonu... To je banditsko, burazerska... Žabokrečina tako da ništa ne može da je ustalasa. Znaš, ono što god baciš kamen u žabokrečinu, sam propadne, ne vidiš za sekund, ne vidiš ni gde je napravio rupu u žabokrečini. Želatin je. Želatin je, kamen propadne, žabokrečina se nazad zatvori, ne vidiš ni gde je upao kamen. Znaš, kao nije da nešto da može da ustalasa pa da treba neko vreme da se ona vrati. Balistički gel dosta. I onda se, ali ja nekako ja svoju ljudskost čuvam tako što I dalje uspem da se zabezeknem. Jer ovi stvarno ipak prokopaju uvek malo ispod dna. Sad, juče sam upoznao gospodina Nenada Milanovića, šefa kabineta gradonačelnika Beograda. Znači, ja sam uvijek zamišljao,
Čekaj, čuješ ovo, znači, ovo meni, meni je potpuno fenomenalno. Znači, hoću ti pustiti, čuješ kako zvuči, samo mi molim te, ovo... Mm-hmm, podižem te. Ja, kaže ovako. Čekaj, sam vratim iz početka, ovo je potpuno genijalno, ću pojačam. Mm-hmm. Dobro mu stvar. Taj stepen govnarluka je Turcima nepoznat. Što je... Najbezbedniji za sve nas. Ne, ovo je... Mlađi, ja ne mogu da verujem da je to moguće. Slušali ste šefa kabineta koji je turskoj kompaniji Kent Kart na sastanku. Znači, ja sam ovdje zamislio da se kriminalna dela vlasti, visoki, da. To kao krupni kapital plus vlast, kad pravite neki ogromne, ono, znaš kako to kažu Midnight Oil u pesmi, no, business deal in parking lots, u ovome, kako se zove, u onoj pesmi su White House gangsters with business deals in parking lots. Ja sam ovdje mislio da to pozoveš čoveka, ne znam, javna garaža na periferiji grada, šest pratova ispod zemlje, ostavite mobilni u kolima, keep the motor running i dođite ovdje ispred 5 metara od kola da se dogovorimo kako ćemo nešto namestiti. Dogovaramo se tako I čak što... I čak i kada namještamo ne koristimo da. Ovo... Dodajemo se, razmenjujemo aktovke. Razmenjujemo aktovke, koristimo da. Eufemizme. Da. Ovo, zvanični sastanak u skupštini grada, dolaziš, turska firma Kent Kart, sedi zvanični prevodilac i gospodin N. Milanić kaže, ja sam za to da se napravi jedan nameštena javna nabavka na koje ćete vi dobiti sve, smatramo da je to najbezbednije, da je to najbolje, da je to ispravan način koji će ko slušaš dalje ti kuva glava kao. Čekaj, on dobija procenat za to, zar ne? Amatori zvanični sastanak u gradskoj skupštini sa prezvaničnim gradskim predstavom njima kaže, da. Smatram da je kriminal najbolja stvar za nas. Da li biste sudjelovali s nama u krivičnom delu? Otvoreno, razumiješ? Smatram da treba da se da ogreznemo u kriminalnu radnju, pa me zanima da li ste vi zainteresovani da s nama budete saučesnici u našem zločinu, preko kome ćemo mi pribaviti znatnu materijalnu korist. Znam, da li, zar to ne treba ni deo ako? Organizirat ćemo jednu najavljaku na koji ćete vi ispunjavati sve uslove. Ma ne, to se ne kaže. Pa kažete, vi ćete sigurno ispunjavati sve uslove. Ne, mlađe, ovo je stepen bahatosti. Da, ja ti kažem kako je mogo da kaže, a da ne ispadne ovo. Kako ti kažem, ja ne kažem da se u Nemačkoj ne nameštaju tenderi. Ja ne kažem da što se radi apsolutno sigurno. To se izgovara na ovaj način. Ali kako se namešta tender za čoveka koji odnosi mrtve kuće ljubimce u Lundu u Švedskoj, razumeš? A ima jedna firma, ona mafijaška. I ti kažeš, ono kao, gradonačelnik, neko ko poznaje gradonačelnika Lunda se nađe sa predstavnikom prijateljem vlasnika firme za Ukrajinu radi se. To se ne radi tamo. Radi se. Znači, tamo je kriminal na mnogo višem nivou. Ma, kažem ti, namešta se, ima to, apsolutno. Kako je građanik New Jersey namesti mafiji da odnosi đubre? Tako što pošalje svog šestog saradnika, koji ga ono zvanično ni ne poznaje, da se nađe sa petom, sa onom nečakom Tonija Soprana na deponiji na onom otpadu za gnječenje starih kola poštenog Satrialija u Westbury parku i tamo se nađu i onda ovaj kao njemu uz pomoć šifri i eufemizama kaže, naši prijatelji kažu da vaši prijatelji mogu da počnu sa onim našim poslom i kaže, hvala, mogli bismo kada bude rođendan našeg starog prijatelja iz ne znam, nekog tamo sela da se tamo, da od tog datuma počnu, razumeo sam, doviđenja, ga pozove u gradsku kuću, ja sam šef kabineta gradonačelnika. Namestit ćemo. Dobar dan, dobit ćete jednu nameštenu javnu nabavku. Vidiš ovoga majstora, prevodeća. Ne zna prevede. Jesu mi ja ovdje kažem? Imam audio snima. Znači, mogu znači čovjek koji šest puta se okreću jedne po druge, pa kao... Je li ovo kako skrivena kamera? Da, ovo prevedem. Čekaj, ovo skrivena kamera. Hoću ja isto biti kriv, jebote. Znaš kao ono, koja je krivična odgovornost prevodioca što je učestvovao u tome. Ja kao treba ovdje prevedem. Guilty by prevodation. Guilty by prevodation. Guilty by translation. Ono stvarno, jebote. Meni to potpuno... Kaže, imaju audio snimke iz dva sastanka. Oni su pustili se tamo samo deo. Znači, ovaj drugi, ovo još luđe. Znaš što ne čuje se baš dobro, ali ima, kad ga čitaš zajedno s transkriptom, mada čuje se dovoljno. Kako je to procurilo, to je prva stvar. Tako što jebote, ko to mogu bilo ko da snimio, oni to nisu bili u kafani junak na Ibarskoj magistrali.
Sastanak je bio ono, kaže 9. marta predsednik Kent Carter koji poseti ono zvanične ono, što kaže prostorije gradske uprave, koliko turska firma ne prihvati ponudu u sporazum razvoju, on je pošli za one koji ne znaju. Kent Carter je sad u, on je ugovor sa tim šta je Kent Carter? Kompanija koja Žvake, se bavi ne, Kent. Ne. Kompanija koja se bavi naplatom i uopšte ovim interfejsom i s tehničkim sprovođenjem naplate trenutno na Bus Plusa u Beogradu. Mm-hmm. Iz kojim ove raskide ugovor jednostrano i ovi sad imaju ne znam očekuju ne znam nenormalne penale jer je jer ovi imaju ovaj novi genijalni plan Šapić koji ima ono svaki dan nudi novu ono ne, cenu prevoza uskoro će on davati svako po 200 dinara do jutra. On će voziti. A on će voziti na stajaćne vratima svakog busa i davati po 200 kinti svakom kolu. Da, biće na wheels on a bus go round and round. Kako je krenulo, znači, ali ovo je potpuno genijalno i ovaj kaže srpski partner Kent Carter. A to je bilo inače otkrio dobit neko, mislim, ti kontraš da on Šapiću na meni, Šapić, ja mislim da te Šapić ide na kurac Vučiću da, iz nekog razloga. I da, da sad Vesić ponovo našao, Vesić je ponovo našao Vučićevu milost i da sad zajedno jebu Šapića. Mm. Ali mi nije jasno zašto to tako rade. Mislim, ovo je sad već toliko, znaš, mislim, on jeste, rekli smo, on jeste mentolčina, mislim, on je stvarno nesnađen i glup je ko on stvar, ali ono, yes. Ali da, ovaj, da ga ovako baš, znaš, svaki dan mu pronalaze, mislim, nije da ovo izdušno pomaže sopstvenoj propasti, ali... Srpski partner Kent Carter Terzić za Birn kaže da mu nije jasno kako su novinari došli do snimka sa sastanka, ali potvrđuje da ono što se čuje na snimku autentično. Da Milanović Kent Carteru otvoreno nudio novi posao koji bi turska kompanija dobila na nameštenom tenderu. Potvrđuje vaše navode tome da nam je nuđeno nameštanje buduće javne nabavke pod uslovom da potpišemo ponuđeni sporazumni raskid postojećeg ugovora. I to nam je nuđeno u više navrata. Da je ugovor bio štetan i da postoje elementi za raskid ugovora, grad nam nikad ne bi nudio nastavak saradnje. O ovom događaju napravili smo službenu belešku i predali našem pravnom timu. To je sve što vam trenutno mogu reći. Dalje aktivnosti zavise, ove, kako se zove, u skladu rada našeg pravnog tima i tužilaštva. Ali mislim, potpuno je genijalno. Ja ne mogu, ja to ne razumem. Ja to ne mogu da prihvatim. Ja isto ne mogu. Mene ovo i dalje zabezeknjuje. Mislio sam da... Znaš, ovo je... Ovo Simpson, Mayor Quimby ne radi tako jebotano. Naš ono Simpson ima. Znamo što nije ostavio sebi samo jednu rečenicu koja je rekao tender u kojem svakako vaša firma ima najviše šanse. Vi ćete... dovoljno da kažeš vaša firma ima najviše šanse na tom tenderu. A, I to bi bilo odvratno. Ali ne može niko... Pa, ne radi bolje njih kujat što je odvratno. Radi i, to je već skoro ono dokaz in the court of law. Jebo, to pa nije dokaz. A jebi ga. Imaš najviše šansi, već si radi, ovdje najbolje poznaš što ražiš. Meni je već, ali pazi, ti raskidaš. Vidimo tome da oni gledaju pre, samo na mogu se zvuk. Kent Carter ih je tu dodatno izjebio, jer pazi kao, ovi nude... Pa zato što finansijski taj ugovor nije bio pod njim odgovara. Ovi traže da Kent Carter raskine postojeći ugovor jer je štetan i nude im novi. Pa zašto radiš sa štetočinom novi ugovor? Ma podelašte na me. Razumeš? Zašto radiš sa štetočinom novi ugovor? Pitamo, ja ne znam šta je cilj bio ovo. Zbog procenta. E, jebiš mi sve ako... Ugovarački procenat. Znaš kako će se vadi? Znaš kako će se vadi? Palo mi je posle na pamet. Mm. Pošto imamo tu priču, znaš kako... Garanć je taj Nenad, kako smo rekli, Milanović. Nenad Milanović da kaže, ja sam kao teo da uradim dobro za kraj, da sam imao, ne, kao teo sam da im ponudim to kao Honey Trap, razumeš, kao oni kažu, da, mi onda kao, aha, pristajte na namestne tendere, znaš, kao kad ti nameste, kao kad panduri prodaju drogu po gradu, ti dođeš kupiš, kao, aha, ja sam u stvari policajac u Hrpšnici, to je te meni da nikad nije bio jasan, kao policajci idu po gradu i nude ti, možda ti nije palo to večer da kupuješ drogu, ali ono kao, ali te, policajci te utiraju u krivično delo da bi te onda uhapsili, to je mi deo nikad, kao, ne znam kako je to legalno, taj mi deo nikad nije bio jasan, to kao ono. Znaš, nikim nije bi jasno taj deo. Ti policajci nudio ti, kao policajci, undercover ti nudio ti prodati drogu, ti kažeš, hoću, kaže, uhapšen si ili kupuš drogu. Da, kao policajka koja glomi prostitutku. Isto mi to nije jasno. Možda, znaš ko, da nije bilo ponuđeno, možda čovjek ne bi ni uzo, znaš, nego mu je bilo ponuđeno. Ali je, ovo, ja mislim se, da će ovaj sad, kad je vidio da ga je pretero, da diš tu njušku, znaš kako je to, znaš te ono, ne možemo, znaš kakav ono, tačno se vidi, Šapić je drugar preko sporta, ono, razumeš, vidi se da je neki, ono, neki taj ono znaš onaj kokainski sportista znaš kokainski sportisti onako one odvratni likovi oni znam neki ono brate radi neki taksi skoš ne kao znaš tačno možeš da vidiš tog lika drža se neko taksi udruženje oni taj njuška ono balkanski kokainski sportista četnik ja ne znam kako zašto ja ne razumem ja neću prihvatim da ti ljudi tog nivoa intelektualno tu kriminalno al mađel ova stvarno ovaj nivo ovo ti je bahatost i glupost United kako si tako jebote glupo to je bukom dobar dan da li hoćete s nama da se bavite kriminalom da, nudimo vam učešće u krivičnom delu zarad pribavljanja lične imovinske
koristi. Jeste li treba mi još 5 ljudi za pljačku te i te banke u toliko i toliko sati. Razumeš što to znači? Evo. Imamo ideju, imamo plan. Pošto smo mi vlasti, možemo da namestimo tender. Da li hoćete s vama, da li hoćete da mi namestimo tender, a vi onda da stavimo pare u naš džep? On kaže, neću. Au, jebi ga. A učekaj, jebi ga, šta se da pa to je baš bukvalno, neću i daj mu cedulju, na cedulju, a na cedulju piše, pošalji zamjenikovog zamjenika večeras na parking ispred Vera u Krnjači, pa ćemo se kad ugase svetlo na parkingu u 047 dogovoriti preko tri čoveka majmune. Žena i Tomas. Tomas, to su onako malo slabiji, loše i nisu ni skupi motori, ali mi uživamo u tome. Prave djevojke vole najbolje vozače motora, a to su Tomas vozači. To je to, nema dalje. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm sa Mlađom i Daškom. 9 sati i 16 minuta. Znači, Kent Cars nije ono što meni u glavi bilo, a to Kent, je a to da je ovaj kako se zove, a to su žvake koje u kojima kad otvoriš imaš sličicu Davida Hasselhoffa. Kent žvake su nešto sasvim drugo. Kent je kompanija koja je proizvodila Minty, Shock žvake. Da, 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 da. Onda one kako su se zvale? Ma to bi Spider-Man. Ja sam ne, to bilo. Ja sam išao Minty. Ne, molim te, izvinite, Spider-Man su bili neki drugi. Spider-Man, ove Marvel su žvake nisu bile turske. Te su bile španske. Izvinjavam se. Španjolske su bile, one sa one su one onako valjkaste. Da. Da bio mali ovaj listić na koji su se lepile. Meni tu falilo su mi slova Amazing Spider-Man. Pričam ti tu potresnu priču. Da. Krenuti ja na radnički. Pa jedno 12 ili 13. Krenuti ja na radnički na engleski i ovaj i popunio ceo taj albumčić. Da znam da meni tu stvarno to je maka skuplja. Da. Da, falila mi samo trojka slova Amazing Spider-Man. Znači ima sa Spider-Man negde zaljepljen na kanti za džubre na autobuskoj stanici kad je krenuo bus i ono i ja debil ovaj godim na požuriš da skinem. I ladno neku skinu. Kad se vraća, pa kao biće kad se budem vraćao, sad ja na engleski vraćam se i dođem i pogledam tu stanicu, skinuta jebote ono. Jebem ti život. Ovo, bila je teška, ta trojka bila teška. A sećaš koji su bili tu? Otkud ću se sećati, jer ja to nisam sakupljao uopšte. Ono, ja sam već bio mater kojim sakupljao gitare. Da, i... bili su Captain America, Spider-Man, Red Skull, Mephisto, Silver Surfer. Da, da, da. Ovaj, imao sam Silver Surfer. Loki Odin, društvo je Kiklop, Cyclops, onda tako neki razni. Ono. Kiklop, televizor, Wolverine, karakter. Wolverine. Wolveraš i ostali. Tako je. Kažem, Peter the Glue. Baš je bilo dosta dobre mase. Dobra mase. Wolverine. Pička. Mario, Peter the Glue. Budu si dosta ona super ekipe. A, naravno, Šabić je na kurat Vučić ga kupio s dobrim rejtingom da bude popularno ovaj Čabrira spektakularno i samo da navlači bijedu. Izradit će Šapića kao mladog majmuna discreditation until you're in assassination. Ja mislim da je assassination. To... Ne bi me čudilo da ga uhapse, da ga nova strana pokret drža, kako narodni pokret za spas države. Ne uhapse ovog. Ne uhapse ovog, kaže ovog, po ovog SNS kriminalca. Majku mu. Njega će Vesić uhapsiti na kraju, to će reći. Ima da drka dok to bude radio. Meni je fascinantno što vi posle 10 godina se čujete koliko su ovi kreteni, bukvalno najgori talog ovog naroda je na vlasti i od takvih ljudi očekujete neke finese i stil. Ljudi, oni su gori od vašeg najsmešnije karikiranja uličara, to morate shvatiti. A znam, ali mislio sam da ovo bad for business. Ja ne padam u nesvest od njihovog, ono kao, ja padam u nesvest od koliko su oni kao, kako je moguće, znaš kako se ti kažu, ono kao. Da, bre. Kao da vidiš, jebiga. A, to li nećeš srati u svoj tanjir. Pa da, jebiga, to je bad for business. Kao da mi nije dobro izvaditi govno iz dupeta i namazati ga na hleb. Kao automehaničko koji stalno sebi zatvara haubu na prste, jebote. Misliš kao nemoguće da... Ovo to je krajslo, okej. Da. Ove, već vidim u maksimum na novčanike rasklopive torbe s natpisom Gangulu je trpati lako, danas to treba da učini svako. Dezen u svim bojama, dugi pošto se radi o svedočenom domaćinu. bre, najbolje kad su pitali Šapića zašto bi Kent Card pristao na raskid ugovora, rekao, vidjet ćete, a nije znao da ćemo i čuti. Da, njima kao već, a to je bio cunning plan, razumiješ? Baš je Boldrick. On je već my best man is on it. Da, da. My best people are on it as we speak. Poslo je Boldrick. Poslo je Boldrick. Izgleda ona njegova priča, jel vidite vi s kakvim se ljudima okružen, da to izgleda tačno. To izgleda tačno, da. I on je kao, jebi ga vidi. Se kao, ovi što su mi juče trpali, da su se kao derem noć, ne znam, priključio bimer, ona sad ćete vidjeti da, kao, da to je moj manji problem. Postoji ljudi jedan sa kojim... Ja pošaljem čovjeka u kriminal, on njega mrzi da ode pa pozove ljude u našu kancelariju da im predlaže kriminal. To je baš ono snatch. To je snatch, ja. Ovo je baš ono naš kao... Najbolje je kriti se na otvorenom. Sakrili se pa ono, da. Opljačka ću policijsku stanicu. Opljačka ću banku i sakriti se u njoj. Opljačka ću policijsku stanicu. Da, to je to. Kao, ući ću, to niko nije uradio. Ući ću u pandursku stanicu na dan kad su plate i popljačka ću je. Neće me nikad uhvatiti. Nikada me neće uhapsiti. Ne, ovo je baš krijem se u banku.
instanciju koju sam opljačkao. Bukvalno. To je ono najidealnije moguće. Ne znam, nije što ti se nešto novinom, ja gledam ove kao rejtinge, pa mi to toliko više nervira to gledanje. Ono. Imam ove užase, ove, ne mogu, znaš, kad ta... Papin sin sa Telekomom radi optički internet, to je jedna stvar. Papin? Da, da, da. Papin sin. Ne znam, sad ćemo vidjeti. Možda je papi. Kakav papin sin? Panin, izvinjam se. Rara, otišao na Kiwi. If there's one guy who doesn't have seen, jebote. Ne, nego kao možda je otišao to dobro. Ja, baš Rara, otišao na Kiwi, jebote. Rara, otišao na Kiwi. A Panin sin sa Telekom radi optički. A dobro, naš, ono, to je, eto, mislim, pogled, jebote, to je to. A Panin si, to je nam to, jebote. Sviš što su skontali, kao, kako se reči, kao to je renta kar bio. Jesi skonto kao, proglasili se opet, to je najbolje. Kako za sve imaju exit strategy, jebote. Ne, ne, ima exit strategy u Srbiji. To bi jako dobro bilo. Znači, ono, niti Lamborghini vozio, niti Lamborghini mirisao. Razumeš, to će biti to... Mali ni malog ni zove ni informativni razgovor uopšte. Ništa bre, ne mogu. A samo ja bi sad išao do kraja. Pogledaj kakav bondovski negativac, pogledaj ga majke ti. Kaže ti jeziv je Blofeld ovo. S tim okom, ono vrljavim ono. Ne, sakle na oko ima. Da, ali nešto to nego poglaš. Ali ako, ali ugrađeno onako kao bondovski negativac, znaš. Kao oni iz onog, kako zove film bre. Kako zove lik što menja, staklene oči u ovome bre. Last Action Hero. Da, da, Last Action Hero. Znaš, ovo menja, Benedict. Da, menja oči ono. Da, da. Ne zove se Benedikt. Benedikt se zove, mislim, negativac. A Benet je u ovom, da, da. A Benet je u komandosu. U komandosu negativac, da, da. Benedikt, da, da. Mislim Benedikt. Jeste, to je što igra u Čaleta, u ovej Game of Thrones. Što ga rokne kepec u stomak samostrelom na WC šolje. Taj lik, taj glumac. Moram vas da se emisija danas se zove Papin sin. Papin sin. Pa nastavak da je Papine kćeri od Dario Fo. Odličan roman, pričite svi. Dario Fo, Papine kći. A ovaj... Lepa Papina kći. Nego ovaj, bre, čoveče, na kraju krajeva, znaš, ja bi išao do kraja. Kad bi, ja bi đavolji advokati su do kraja. Bi ono, a za šta ste vi njemu oduzeli auto? Da. Što smo oduzeli auto? Ako niste, mislim, jel kao, ako je auto sredstvo izvršenja krivičnog da, dela... auto nije njegov. Pa ne, stavljamo pištolje u zatvore, jebote, nego one koji su koristili pištolje. Pa ne, ali ne mogu, ne pa mogu. Pa ne, ali što da. Ste mu ga oduzeli? Kako pa ne možete oduzeti auto koji nije njegov. I to. A to je prva stvar. Pa drugo, ako vozač, ako protiv vozača nemate ništa, da, odmah uvratite kola. Odmah uvratite kola. To je prvo, a drugo, znaš, to kao njihovo, ali su smislili to rent a car, pa ne znam šta, pa onda kao on samo sebe iznajmio, nije, znaš, kao nije moguće, oni su sad u pravnom limbu, kao rent a car, auto je kao, znaš, auto je kriv, a pošto auto je očigledno kriv, jer on jedini uhapšen bio, auto je kriv jer ga je u tom trenutku imao lošeg vozača. A znaš kao, a pošto je renta karo, pošto je renta karo, on je tako, znaš, on je tako svačiji, i onda ko u tom trenutku, ga, a baš ga je nekako navraga vozio taj čija je renta kar agencija, ali ga je pod komercijalnim uslovima sam sebi iznajmio, tako da nemojte ga ovaj ganjati, mislim, to je toliko majmunisanje. Totalno sve je potpuni besmisao. I onda, a onda ti dođeš i kažeš, kao, počekajte, ajde, molim vas, ne, nećemo tako, vratite čoveku njegov auto, i ako ga ni za što niste optužili, mislim, to je stvarno kao da, mislim, kako zatvori bi nam bili puni, ono, ne znam, noževa, pištolja, bejzbol palica, otrova i razve. Dok ovi kao koji su koristili čekaju kod kuće da ih se pita šta ste vi radili. Totalno je suludo. Znači, ja ti kažem, on će još na kraju i pare neke dobiti od toga. Pa da, znači, šta se čudite, Renta Kar, Karić patentirao pre 25 godina. Ove, osnovi agencije, onda Moptel iznajmljuje Maybach je sami od sebe. Ono. Da. Pa da. Lamborghini vlasništvo Renta Kara, a njega, a to drži njegov otac. Pa to je ovaj genijal. Izvinjam se na Lamborghini, Lamborghini je, znam da pogađam ove ljude koji. I dalje upazi Krudija, kaže i dalje ima. Vozim, sviram Gibsonku i vozim Lamborghini. Da, Mel Gibson. I dalje imam par stotina sličica Kent Turbo žvaka. Jednom sam kupio 28 žvaka zbog sličica, a jedan konj je hteo sve da gurne usta. Na nekoj 23. žvaki mu se ukočila vilica, toliko je vrištao da je došao profesor da nečem čupa žvake, da stvar bude crnja. Taj konj ga je nedelju dana ranije u bo šestorom u dupe i profesor ga šamar u sobe ruke ko poker aparat. Da, ali ga spašava. Školu u Botošu, da. U kojoj smo ti ja igrali futbol. Da, da. Jo, majko mila. Ove, ali ovo je stvarno jako dobro, znači,
ali onako, ali bahata omladina, jedino što je dobro kao što je bahata omladina propo. Da, kao, znaš, kao, nije bi ga bahatio si se na kao, znaš, na sredstvo za zaradu. Ali, brate, on je vozio to što... Jeste mi še vi, gledajte šta imam da vas kupim, da vas kupim, da vam dam jednu platu, da vas podnijem. Više nije on propao, više je on, nisam, pa da li, brate, izaš imam karticu iz Lexi zatvora, razumiješ? A to će lepo, ali... To je njima radi posao. Ali pokazalo se da je Lamborghini jebi ga ipak... Znaš što ću kažem, nije cool. Da, vozio je firmi ono, Lamborghini po bankini. Eto, država, tražili smo država da uradi nešto, uradila. Uradila, da. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. 9:29. Kaže, da, to će biti realni scenariju kada automobile bude ugrađen AI. Za sad je ugrađen neveštačka neinteligencija za volanom. Mm-hmm. Ajde, završavajte pa da puštam stare podcaste. Jer nothing says going back to Prokuplje autobusom ko alarm bez muzike 16.12.2016 je kafa bez akciza. Iskreno, meni je žao tih malo progresivnih ljudi što je tu ostalo, računam, to je već debelo ispod 10%. Ostalih mi nije žao. Sami su to hteli, sami podržavaju. Ja ću se osto pravo. Ne postoji veća istina od one pseudo-Marksove, što uopšte nije rekao Marks, nego neko mnogo pre njega. Svaki narod ima vlast kako zaslužuje. To je potpuno tačno. Uz malu opasku, jel, ukoliko se ne radi o strane vojne intervencije, oružane i okupacije. Ako imaš vlast svog, ako nije tuđinska vlast na silu oružjem došla, ostalo stvarno si zaslužio. Jer da nisi zaslužio, ti bi je promenio. To je to, da ti se ne sviđa. Šta ćemo, mladine, u cijelom trećem satu ništa? Sada ćemo baš u dve pesme i jet set. I jet set, a ili imamo još nešto? Imamo da vidimo šta, za sutra ćemo ostaviti ove... Čeče, on je ubio ovu devojku zbog crne magije, čita sad sve ove izvešte. Pa užas, bre, ubio je zbog bede, siromaštva, jada, užasa, i zato što je psihopat. Kako oni neguju to? Što je psihopat, kako se to neguje? Kako se, ali stvarno, to treba tretirati, to crna magija, to znam saučešništvo. Pa da. Znači, kada Miroljub Petrović dobije 10 godina zatvora za ovo što je do sad uradio, onda ćemo znati da država želi da ostalništvo bude nešto pametnije nego što jeste. Naša slobodna država biće jedna velika, srećna kuća u kojoj će sva naša deca živeti sita, odevena, nasmejana i oslobođena straha i patnje. Alarm sa Mlađom i Daškom. Grupa Cure, muškarci što se šminkaju kao ženskinje. Već dve pesme bile. Kod prošle je pre je bila Last There She Goes Again. A da, There She Goes 2. 3 minuta. Kratko ti, a? Pobrisat ću sve pesme kraće od 4 minuta. No, naravno, ono, dobriši sve pesme uopšte. Šta će nam pesme kraće od 4 minuta? Puštat ćemo tišine, ono, puštat ćemo ovaj propad. Zato što Kenja... Sort by length, mladene, kad se sene da se pravi lista sort by length. Sereš po prog roku, a prog rok ti 7 minuta čutanja daje. Znao sam da ima neka primjena to sranje. Da, ne. Znao sam da postoji neka primjena za to sranje. Ja kad sedem, da pravim listu sort by length... Kao što je omiljeni Queen, imaju 3 prog albuma, jebi ga. To ti kažem. Ako da nemoj pričati... Spustimo, recimo, Ja je Kenja ti po progu. Slušaj neka prva dva Queena. Queen 1, Queen 2. To je tako džubre, majko Mila, ono. Ne znam, nisam jako puno slušao Queen. Ja, ja sam sjuču za ploču izvadio Koju? Night the Opera i pustio i slušao. To je blago proga. Blago, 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 baš ima proga, matori, koliko hoće. Ima, kako nema. Jedna malo. Rock, jedan prog, jedan the, rock, jedan the Prophet prog. Song, matori. Pa da. Znaš da Prophet Song, prva na bez strani. A, sam oh, se, slušao, vrtao sam bio. Ali zato je tu je 39. Kako je to stvar? To je skifalo na pesma. Super su pesme. 39, to je tako. Dobro je. Dobar je album. Ali ga nisam nikad celog razlušavao. To je od Briana Maya stvar, 39 stvari, to mi je tako prelepo što su se Swing and Utter setili to dobro, da to su tako prelepo obradili. Ako baš kao pravi tribut to Queen, a ne kao punkersko ovaj, sprdanje sa starim on, mega rockerima. Naravno. U, mlađu, kakav British set, samo ovu stvar treba vrteti petkom. Jeste, hvala, drago mi da vam se dopada. Kod nas bi prvi treba bude osuđen Nestorović, zbog svih te onih gluposti koje je izrekao, posle toga bi krenuo na ostale. Naša ministarka zdravstva je duboko antinaučna osoba i verovatno poremećena osoba. Znači, Danica Grujičić, ona jeste stručnjak u svojoj oblasti. Ta žena je, ona je lekar iz Gileada. Razumeš, mislim, u Gileadu imaš, kod Margaret Atwood imaš te, to neko,
ono ljudi koji su kao kad čitaš kao političku strukturu Gileada, kao ko se priklonio. Sve izgleda kao žene koje mrze žene. Naravno su izgleda kao žene koje mrze žene. Ali govorim, ono, u Gileadu žene ne mogu da budu lekari, za početak, ali oni lekari koji su pristali da rade za Gilead, to su ljudi vrhunski stručnjaci svoje nauke u smislu zanata, medicine u smislu zanata, pritom ideološki potpuni fašisti, nacisti, mizogini i ostali kreteni. I onda to su ljudi koji su odlučili da svoje naučno znanje stave u službu te ideologije. Danica Grujičić je ekstremno desničarka. Znači, to je žena koja ona smatra da je žena mašina za rađanje. Ona smatra da je, znači, potpuno to ludačka opsesija porodicom i rađanjem. Porodica ovo, porodica ono. Moramo podstaći rađanje. Apsolutno jedna ono potpuno, kako ti kažem, ono ideološki tetka Lidija, ali je zbog čisto zbog poklapanja sa idejom Margaret Atwood tamo u Gileadu žene ne mogu da budu lekari. Zato su se borili, je bi. Izboriće se za to polako. Da. I onda imaš kao jedno ima što priča kao ona naš najbolji neurohirurg, šta već on zaboravio sam. Tačno. To je tačno. Ljudi koji su njeni studenti se kunu u njenu mogućnost da ti pokaže kako se nešto radi, kako je dobro u tome, kako je stvarno ono bori se za pacijente, to sve apsolutno je, bori se za svoje odjeljenje, za svoju struku, za svoju kliniku, za svoje sve, ali je ovaj luđakinje, razumeš? To je taj problem što imaš te ono likove koji se priklone zlom režimu, ne bili mogli da ove one se priklonila tome da bi imala nesmetane uslove za to je prodaja duše đavolu klasično. Znači faustovski dogovor, ono kao, ali je problem što kažete kod nas ti neki ljudi pričati je slični sa Nestorovićem. Vrsan pulmolog, dečiji pulmolog koji je ne on je prsno to je druga vrsta. On je ja mislim da ne zanima neki... šta je pa dobro. Pa ne zanima me što je zanima zato što na taj način ti kažeš. Možda predvidiš šta može nešto neko pošto nacista boli me kurac. Mislim može mi pričati u zatvoru. Želim prvo da ga sklonim sa ono. Dobro, ja ti kažem šta se desilo. To me zanima, tek nek napiše u svojim memorijama koje će pisati u zatvoru. Znaš, jeste interesantno, ali... Nije interesantno, nego je važno. Važno je za ono, pa bitno je, jebi. Mislim, zašto si postao nacista? Mislim, njih dvoje su... Nije on postao, mislim, on prvo zrađa puno para, da si mi razumem. Njih dvoje su ideološki bliski, bukvalno nacionalno socijalizmu i to je odvratno, razumiješ, to je baš odvratno, to nije preterivanje kad se kaže. Njihov ideal društva je blizak tom društvu. On je poludeo. Odvratno. On je poludeo, ja sam siguran da je on poludeo. To nema, to stepen ludije kod ove, ja ne mislim da je luda. Da. Uopšte nemamo taj osjećaj kod... Mi nemamo zatvorske kapacitete za koliko... Ja sam Grujičić koji je to ludika. Mislim, ne luda kao Nestorović. Nestorović je lud. Ova je luda kao tetka Lidija. Da, znači ona se ona kad je pitaš i da kad porazgovaraš prošetaš kroz njene ideološke stavove, ti vidiš da je to neka mešavina Sovjetskog saveza i nacističke Sovjetske što je savjez. Zapravo ideologija većine autoritarnih ljudi na svetu. Znači jebu se Hitler i Stalin pa šta ispadne. Da, to je ono. Mi nemamo zatvorske kapacitete za količinu ljudi koji treba da bude iz rešetaka, a po slobodnoj proceni u svakom trenutku u ovoj zemlji 200-300.000 ljudi mora da bude u zatvoru. Ja bih se, nažalost, to i složio sa time. Da. Ajmo, djece, ajde. Ju, izvinjam se. No što je super. Da, zanimljivo. Ulazak u djecet. Ne, nego si me, ono, kritikuješ me kako smo prerano krašli u djecet, a sad mi oduzimaš od djeceta. Izvini. Da vidimo šta kažu. Imamo izvesnu drugaricu koja se zove, verovali ne, Helena Topalović. Topalković je jerka. Moguće, Topalković's daughter. Šok fotka, uvećala usne. Hirurg je sredio jagodice, isplivala stara slika Helena Topalović pre svih operacija neprepoznatljiva. Sad ćemo da kliknemo, da budemo, da vidimo šta je mami klik. Kako izgledala Helena, tvoja čerka Milana Topalovića Topalka, tako je, brde imaju oči, kaže ovako, preterala se estetskim hirurgom. Ne, pobrko si Topalka, poveže se Topalka sa piromanom. A, ovo je piroman. Je Boba Rajić piroman, da bi Hills Have Eyes. A da, izvinjam. Topalka je onako lepoškast, sam počelo. Pa šta sad? Evo, Topalkova kći pre toga. I tad je bila lepa. Šta Kenjaju? Pogledaj. Evo slika njena pre operacije. Ne, ona je... Lepa je bila i tad. Mislim, ono... Njegovac momak i devojka svaka slika. Da. Evo sad ti podržavaš ovo najviše. Absolutno podržavaš.
Wherever there is a slutness, I'm to, for it. Pa ne, ali ovako izgleda... Ko, i, as da. Long as there are criminal elements, da, I'm da, with da, them. Da, da, da. Ja sam Eugene Vodeb. Dok god se na Ljubinom grobu skidaju kurva ćele, znajte, znajte da Daško da, i dalje tu. Da proletere Bošta. A kada Sisa više ne bude, da neće ja biti ni Dalet. Znajte da je Dalet doživio svoju malu veliku smrt. Fabrika nanogica. Svoju veliku malu malu, smrt. Malu veliku smrt. Ovi, fabrika nanogica, naša šansa za da, tehnološki da, da, razvoj. Da, da. Da ne uvozimo. Čuči, stvarno to ne isplati da uvozimo. Fabrika nanogica, ej, Niš. Da se, fabrika da se nanogica Leštane. Nanogica Leštane. A, nanogica Leštane. Tako, tako je. Nanogica Leštane u saradnji sa Digitrom Buje da nam odradi ovaj, da nam digitalni moment trudi, a mi ćemo... Zašto sin Milice Milše mora bude jednako odvratan kod svoji roditelji? Da mi. Pa kakar je, baš ono vidiš nešto, something's wrong. Ali? Da. Ove, ne je something's wrong. A ne, zapravo. Dete ko dete u pičku. Nije dete ko dete. Dobro, mali ima brčine te što mu treba počupati. Ok, slažem. Ali ono rotring brčiće. Pa rotring brčiće, pa du, dune, malo veći, jači veta. Znaš ovakve likove, ne se da budeš politi, ne budeš da dobar. Pa nisam dobar. Znaš ovakve likove. Da, znaš da, da. Da. A ne mora da znači da je budući baka prasi. IT sektor, ko kuće je budući. Pa dobro, da, da, da. Adding to the evil. Više, više me nervira, tačno znam što me nervira kod njega, više me nervira što, mi, što mogu da ga zamišljam i da je Bučke tu igra, a i da je veliki štulićevac. Tako da ima tu kombinaciju svega. Pevač, evo za tebe, e, evo za tebe, to je baš za tebe. To palko zdoda? Pa, da, pogledaj u sliku. Savršeno. De, pevačica se opustila. Mani me, molim te. A kako nije? A jevo te, na, uzmi na duva i odnesi. Lepi, ja ću ti kupit gumenu ženu, jevo te. Jebale te gumene žene. Nije to gumena žena. De nije gumena žena? Pogledaj kako je bre. De sve što Vuković na Dara Bubamara. Nije, teške ne, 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 ovo nije to. Ma nemoj me. Ovo nije to. Ne, ovo je gumena žena koja ide u pravcu gumene žene, ok, još nije. Još uvijek malo Monika Belucci. Mlaci, vidi se, mlaci. Vuče na Moniku Belucci, ali ono, ali je... Mlaci, vidi ali se. Na dve atmosfere naduvana više, jebote, nemoj me zajebati. Ko ima takvo mlaci. Lice? Ko ima takvo lice? Jebote, treba da ono... Što, ti, što se opterećeš ti uopšte? Što se opterećeš večerama i drndanjem? Kako lepo, kup te večere, izvoriš diš na... Moraš diš razgovaraš. E, ja imaš da razgovaraš. Ja vodim na večeru posle. Pa to ti kažem, neš morati da voš na večer. Hoću, ja volim da jedem. Pa ne moraš, ali platiš... Onda jedem koliko je da guzim. Ali onda možeš i da... Jedno što je problem što s takvim ribama, kad ješ na večer, moraš i njenom da pojedeš. Pa to ti kažem. I moraš i da platiš, da, ali, a žališ se. To nije problem. Nemoj... Izdvojit će, kad je beg bio cicija. Evo, slušaj ti kažem. Kad je beg bio cicija. Evo, evo ti finansijski konstrukcija. Evo, smislio sam ti gledaj. Evo, konstrukcijski konstrukcija. Da bi mogao da plaćaš skupo grejanje na ovom... Nabavi Continental ženu. Ja ću ti... Sava kraj. Ja ću ti Mišelin ženu doneti. Ali su ženu sa Mišelinom zvezdicom. Sa Mišelinom ti ju, naravno, ti ju tu zvezdicu. U Ljubljanicu. Tu šta gde god hoćeš duvaj. Pirke i gde hoćeš, možeš da radiš šta god hoćeš. Samo je posle svakih mesec dana dobro operi, da slučajno ne moraš da vodiš račun o tome. I isto će ti izgledati kod Dara Bubamara. Kupi lekice, Bog da me vidi. Biće i duhovita kod Dara Bubamara. Nije. Zvezdica kurac. A zvini, molite. Ma daj, nemoj me zebavati. Ne, Dara Bubamara ne, duhovita iz nehata. Ma mani. Dara Bubamara, we're laughing at her, not with her. Koliko se puta smeje njoj, toliko će smeti gumene lutke. Ana Nikolić se zabetonirala ispred zgrade. Jo. Pevačica leži na podu, svi se pitaju šta je. Ima neki performans. Naime, na fotografiji se vidi kako pevačica u crnom korsetu, čipke i rupičastim pantalonama, sirotica, sedi na podu zgrade u kojoj živi namešta Minđušu. Mhm. Fotografija ubrzo zapalila mreže. Ja ne mogu ovo, ja ne Folk mogu diva ovo. Napravila slavlje Lidijinoj čerki. Ceca dovela vojaža na sestričin rođendan. Da Bog vam pao klavir svima na glavu. Sam ih mrzim. 18. rođendan. Iskreno ih mrzim. Mladi Skotini. Svetlana Žnatović je za punoletstvo Helene od Sokoljić angažovala popularne mlade izvođače kako bi atmosferu dovela do usijanja. Svi si to guranje žvalavih tih YouTube muzičara, tih TikTok zvezda, ono, tih žvandrusa. Joj, kako ne zove niko, Hranislava, pa da zaradim ja nešto para za dolaz. Idemo na rođendan kod Cecine sestriče, to ti je njima ono kao da. Tipa, ono, bukvalno, to njima sve, oni su umrli i u raju otišli, ono. Ma ti slušaj, evo jadno. Kako se tu nije neka slušaj, fabrika jadno. Bojnih otrova ispred? Bogu na sud kod Jovane na ispovest, WC savu mermeru zlatna ogledala perveziju spavajući sobi. Jovana Jeremić u stanu 200.000 evra, kao da je 200.000 evra 200 miliona evra. Pa to košta svaki stan. Svaki stan košta 200.000 evra. Bi da snimi erotski film.
Ono bi erotski film. I hoće seks preko gaća. Ne, treba dovesti dva magarca i tapira. No, ne, treba ne. Treba dovesti garija iz tapira i samo da gleda, da sedi onog mršavog. To treba. Tu gore kažem. I da kažem, pa naravno, da kažem, ne mogu ja te. I kažem, imam ja nivo. Veći punđavi. Imam ja nivo, dajte mi Segu, Megu i 200 igrica. E, Goga Sekulić zamenila silikone, bolovi u leđima su bili jaki. Ko pređenimo u osu. Da meni koga boli zbog preogromnog. Gogu Sekulić mi preskoči isto. E, slušaj. Kaže Andrija Milošević, Čoli, Čoli gleda bolje od mene bez obzira na godine, Andrija Milošević kaže... Šta misli stvarno? A da ti ispričam vic, a da ti ispričam vic. E, Ognjen u vezi, e, Ognjen Amidžić ima novu devojku. Joj, nemoj mi ni njega, samo ne mogu znaš. Matri, ne mogu Jovanu Jeremić, ne mogu Ognjen Amidžić, aj preskućem, ne mogu ništa. A onda to kraj djeca. I nema ću Čolu. Aj kraj. Čolu. Nema Čolu dobro izgleda, rekao. Za koliko bi para, koliko bi para dao Čoli da mu pomožiš? Moro on meni, ipak imam ja neki nivo. O, je, od tebi čola da puši. Ajde, ne, ne, ne on meni, nego on meni da plati. A, mi smo se razumeli. Okej, to okej, to okej. Mi smo se razumeli. Ali moraš da obuviš borasane. Ću ja da plaćam on meni. Kao što, kao što ne idem u teretanu, jer smatram da ljudi meni treba da plaćaju da dižem teške stvari, a ne ja njima. Da. Je li tako? Da, ja isto mislim to. Tako je ovo. A 50 evra bi mu dao bez problema. Ja bi mu dao 50 evra. Ne bi mu dao, on meni mora da da. Koliko? 50 evra. Toliko su moje slike. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.